Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način i omogućite nezavisnost ovog podcasta, to možete uraditi preko linka koji se nalazi u opisu videa i hvala vam puno svima još jednom na toj podršci. Ukoliko želite da nas podržite možda jednokratnim donacijama, to možete također da uradite preko PayPal linka koji se nalazi u opisu epizode. I naravno želimo se zahvalimo našim partnerima, pre svega hvala prijateljima iz Red Bulla koji su sa nama od samog početka i naravno hvala prijateljima iz sajta za kućnu dostavu, u pitanju je Volt. Napravite profil na Voltu, kao što verovatno dobro znate, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agelast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. To je bilo to što se tiče servisnih informacija, sada predstavim svoje goste. Moji gosti danas trebalo zapravo da bude jedan gost, Predrag Radović se zove, on je paleoantropolog zvanično, mada je čovjek i bio i geolog i arheolog i paleontolog, ali zapravo u svojoj užoj specijalizaciji došao do paleoantropologije i sasvim neočekivano naša stručnjakinja, jel te, koja dolazi, koja je stacionirana, jel te, u Winnipegu u Kanadi, koja radi u zapadnom svetu, ali se zbog određenog istraživačkog rada trenutno nalazi ovde, nam se pridružila i ona je jedno prijatno iznenađenje i dodatak onome što smo do sada planirali. Njeno ime je Mirjana Roksandić, ona se takođe bavi paleoantropologijom i ono što je bilo inicijalni motiv da ih pozovem, odnosno da pozovem Predraga, potom i Mirjanu, je činjenica da se pojavio taj pojam Homo bodoensis, koji predstavlja pod znacima navoda, jel te, novu vrstu čoveka, ali je stvar značajno komplikovanija od onoga kako to na izgled deluje i akcenat ćemo staviti ovoga puta na neandertalce i govorit ćemo o pojmovima takozvanog dubokog vremena, o velikim vremenskim intervalima i o tome šta su odlike Balkana kao podneblja koje je zapravo imalo kontinuirani niz, dakle, života, odnosno neprekinuti niz života koji je u velikoj meri uticao na celokupan zapadni svet i na celokupan evropski kontinent, ali o čemu se govori saznaćete više iz ove epizode, da ne bude ja da se pravim pametan. Dakle, moji sledeći gosti, Predrag i Mirjana, paleoantropolozi. Uživajte. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dobrodošli. Najzad smo uspeli, Predraže, da se sretnemo, jel te? Po koliko dugo? Dugo se baš dogovaramo. Pa da. Nekoliko meseci sigurno. I ti i ja imamo otprilike dosta poslova, rekao. Da. Onda normalno je kao. I baš se radujem ovom razgovoru, a s druge strane imamo i iznenađenje danas, Mirjana Roksandić, koja nam je došla iz Winnipega, iz Kanade, jel tako? Hajde da počnemo, odmah razgovor, pošto imamo kao veliki teren koji treba da pređemo, za koji smo radili negde kao ti i ja pripremili razgovor, ali s obzirom da imamo nju sada kao pridruženog člana ove divne ekipe, malo ćemo izmeniti to u hodu, ali bože moj, sigurno neće biti time lošije nego kvalitetnije mnogo nego inače. Koliko sam ja razumio kada smo nas dvojica pričali, ti si paleoarheolog. Ja imam krizu identiteta. Da. Dakle, ovako, završio sam osnovne studije arheologije, ne bavim se arheologijom. Da. Onda sam prešao na geologiju, ne bavim se geologijom. U suštini... Pa šta, Peđa, vi ste paleoantropolog, što je? Paleoantropolog? Ja sam paleontolog, zato što obuhvatam... mislim, ja paleoantropologiju kao nauku, disciplinu, tumačim kao granu paleontologije kičmenjaka, koja se bavi konkretno jednom grupom kičmenjaka, to smo mi i naši preci, jel te, hominini. Tako da u tom kontekstu ja bi stavio šire da se bavim kičmenjacima, zato što pored hominine proučavam, za razliku od Mirjane, i neke druge zanimljive organizme. Prevashodno sa teritorije Srbije, dakle sa iz miocenskih slojeva sa teritorije Srbije, ali dobro, pričat ćemo o tome kasnije. Dakle, onda zvanično, onda da kažemo paleoantropolog. Može. Koliko imamo registrovanih paleoantropologa u Srbiji?
Ti si jedan jedini, jel tako? Koliko ja znam, da. To, to. Ove, Mirjana je časkom izašla, jel te, još uvek nismo uveli ovaj, cough button, ono, dugme za kašenje, to moramo Marko podhitno da uvedemo. Ove, to i meni često, često zatreba. Mm. Mirjana, vi ste u ovom svojstvu isto paleoantropolog. Paleoantropološkinja. Ili? Da, da, ja sam možda malo više paleoantropolog nego Peđa. Peđa je paleontolog sa antropološkim fokusom. Mada ste vi i antropolog, biološki antropolog, da, zato što ja proučavi i recentno. I bioarheolog. I bioarheolog. Ajdemo onda iz početka krenemo. Kako je vaš razvojni put izgledao u tom kontekstu edukacije? Da, to je bilo dosta ovako zanimljivo i komplikovano. Prvo ja sam završila arheologiju na Beogradskom univerzitetu, pa sam onda magistrirala isto na arheologiji, pa sam radila u Francuskoj Diplôme des études approfondies, which is like beautiful, eh? Znači, diploma of profound studies ili ono kao dubokih nauka, da žive piše. Ove, što? Šta to znači zapravo? Pa to je kao neka priprema za doktorat, pa otprilike. To je kao neki status između mastersa i doktorata i u stvari šta rade, šta su tada radili Francuzi, oni su imali taj DOA i onda tu imate i kurseve i časove i predavanja i sve živo i tezu. A onda kad dolazite na doktorat, onda više nemate tezu, nego samo, nemate ništa drugo osim samo pišete rad. Mm-hmm. Tako da je to neka kao varijanta poludoktorata. Pa sam onda u Kanadi završila doktorat. Trebala sam da radim na miocenskim majmunima. To mi je bila tema doktorata sa kojom sam počela. Ja sam htjela da radim na Homo erectusu, pa ovaj moj supervisor nije imao ništa što bi moglo da mi pomogne za to, pa smo onda trebali da radimo neke miocenske majmune iz Kine, Lufangopithecusa. Mm. E pa je onda on napravio neke probleme, pa sam ja onda se prebacila na Lepenski vir i mezolit Srbije. A onda sam radila demografiju u Nemačkoj, u Max Plancku, paleodemografiju. To je bilo isto zanimljivo, ali krajnje outside of my, ono, potpuno izvan onoga što sam dotad radila. U stvari me je interesalo kada su najstariji, kada se pojavljaju vrlo stari ljudi u preistoriji. Mm-hmm. Ljudi koji su preko 80-90 godina. E tako, neki stari. Kada se pojavljaju? Pa sad, verovatno su od uvek bili tamo. Samo što mi nemamo načina da ih identifikujemo. Mi, aha, ne možemo da kažemo da je neko 50, 60, 70, 80, 90. Nema načina. Ele, to sam onda radila, konceptualno, ovako jedan postdoc. I onda posle toga sam se vratila u Kanadu, u Toronto. Tamo sam radila 3 godine, 4. I onda sam posle toga, u stvari, boga mi više, 5-6 godina, i onda sam posle toga dobila posao u Winnipegu i nastavila da radim. Winterpegu. Tako da sad, u principu imam, sad, svašta se podešavalo među vremenom, pa sam ja počela da radim Karibe, mm-hmm, odnosno bioarheologiju Kariba. I radila sam na Kubi dosta, sad radim u Nikaragui. I naravno paleoantropološki projekat ovde sa Dušanom i sa, i onda je Peđa, kao tada kad sam ja počela, on je bio mladi aspirativan student. Još uvijek sam mlad. Više niste student. Sada si sa doktor nauk. Skoro. Još malo. Ono zbog čega smo se mi negde načelno zapravo našli ovde jeste da bismo stavili fokus na ovo podneblje. Da bismo stavili fokus na neka otkrića s jedne strane koja postoje dosta dugo, poput recimo fosilnog kita i šta ti ja znam, do nekih novijih otkrića, poput recimo Homo bodoensisa i sličnih stvari, koje negde i na neki način iz nekog razloga su potpuno izbjegla javni prostor. Znači, ne govori se o njima u javnosti. Da, slabo, definitivno. Pa dosta je komplikovano. Treba to objasniti. Pa evo, zato smo tu. Imamo otvoren format da to upravo i uradimo. Da. Ja bih voleo da počnemo tu priču, što bi Horacius rekao, jel da, bovo je od jajeta, i da postavimo ljudima koordinatni sistem u kojem bi mogli da se razume, u kojem bi mogli da se snalaze kako bude progresivno odlazio razgovor svojim tokom. Pa bih u tom kontekstu
prešao na tebe, jer smo se ti ja dogovorili o tome kako ćemo to da radimo i kako da postavimo taj sistem i vremena i prostora i živih i ljudi na ovim prostorima. Da, pa možemo da počnemo od nečega što je meni predstavlja još kao ono detetu, neku mozgalicu, još uvek mi predstavlja na neki način, to je taj uopšte pojam dubokog vremena. Mi kao ljudi uslovljeni smo svojom biološkom prirodom i naš, kako otkucava naš biološki sat, nama su bliske godine, decenije eventualno, sve što je preko toga je bilo mnogo davno. Da. I onda dođeš u kontekst koji pričava paleoantropologija, gde se radi o nekoliko miliona godina, pa onda paleontologija koja ide faktički do samog faktički nastanka naše planete i shvatiš da na nekom intuitivnom nivou 3000 godina, 300.000 godina, 3 miliona, 300 miliona godina, 3 milijarde godina, nekako ti dođe isto, mnogo davno. Slušaj, dešemo. Da, faktički. Sećam se, pre 3000 godina. Jeste, dakle mi na nekom tom ono, matematičkom nivou, ok, kontamo da je sad taj broj manji od ovog, ali nekako ne možemo na tom svom intuitivnom nivou da shvatimo koliko je to duboko. To je jedini od razloga zašto ljudi često imaju problem sa evolucijom kao konceptom, zato što nemaju, ne pokušavaju i nemaju taj shvatanje dubokog vremena, tog geološkog vremena i kosmološkog, jel te? Dakle, evo, čisto da se pozicioniramo gde smo mi. Mi smo kao naša vrsta, a i pojava naše grupe primata, hominina, dakle bipedalnih. To je dvonožnih. Da, dvonožnih majmuna, jel te, je relativno skora pojava u geološkom smislu. Ako uzmemo u obzir da su najstariji fosili za koje znamo za sada, stari oko 3,8 milijarde godina, potiču iz zapadne Australije. U pitanju su ostaci fosilnih bakterija, faktički. A s obzirom da imamo i produkte metabolizma, dakle hemijske fosile na neki način, još starijih organizama. Tako da smatramo da je već faktički po samom formiranju tvrde kore na našoj planeti, kad se dovoljno ohladila, već imamo život. Znači pre nekih 4 i nešto milijarde godina. Samo mi objasni pojam hemijskih fosila. Kako, pa, mislim, nemaš konkretno... Nisam čuo za hemijski fosil, iskreno da budem naš. Nemaš konkretno ostatke tela ili tragove kretanja nekog organizma, već imaš produkte metabolizma. Čijeg metabolizma? Organizam. Da, znači, može da detektuješ na taj način, jel te? Sad bi neko mogao da detektuje da mi postojimo ovde tako što bi analizirao količinu ugljen dioksida u, recimo, ovoj našoj lokalnoj atmosferi, recimo. Ali da ne idemo u to, pošto to nije nešto čime se mi konkretno bavimo. Ja sam samo to hteo da postavim kao početak. I onda pre nekih 500 miliona godina, preki pola milijarde godina. Petstotinak miliona. Da, mi već imamo prve kičmenjake, naše direktne pretke. Dakle, to su neke male ribice koje nemaju vilice, koje su vrlo proste građe, imaju neku bazičnu građu gdje imamo mozak, oči, tu notohordu, odnosno taj centralni... Nervni sistem. Nervni sistem i, to jest, notohorda je potpora, praktično prethodi kičmenici. U kambrijskoj, dakle, periodi to je pre 500 miliona godina, to je kao 500 miliona godina, pola milijarde godina. Da. I onda puno se toga odigralo od tada. Onda imamo prve amniote u karbonu pre nekih 300 miliona godina. Šta su amnioti u karbonu? To su, pa to su... Znaš, da ne bude da je neko jelo, razumeš? To su kičmenjaci koji imaju onaj amniotic sac. Dakle, amnionsku onu opnu. To ono u čemu rasteš i ti kad si bio u tami svoje majke. Aha. To ima i koka i kuštar. To su amnioti. I guda. Da, i guda. Ali u principu onda imaš pojavu sisara prvih u juri. Znači pre nekih 160 miliona godina. Bilo tu svega i svačega. Puno stvaranja novih taksona, izumiranja i tako dalje. Pa onda imaš prve primate pre nekih 55 miliona godina. A možda i malo ranije, ali tu negde kad su geknuli dinosaurusi, otprilike, ovi non-avian, pošto su i ptice dinosaurusi, jel te?
imamo tu proliferaciju, adaptivnu radijaciju sisara i jedna od tih grupa sisara koja se tada pojavlja rano su i primati. Mi smo deo te branch faktički sisara. Pa da, grane, jel te? Pa onda imamo pojavu čovjekolikih majmuna. Dakle, u ranom miocenu u Africi pre nekih 20 miliona godina, najranijih. Pa onda imam njihovu ekspanziju van Afrike i adaptivnu radijaciju, to je ono što je Mirjana pominjala da, da je htjela da radi za svoj, za svoj PhD. Pa onda imamo posljednjeg zajedničkog čoveka, šimpanze, i, posljednjeg zajedničkog pretka čoveka i šimpanze koji žive pre nekih 7-8 miliona godina, najvjerojatnije, krajem miocenske epohe. I od tada naša evolucija i evolucija šimpanze ide svojim tokom. Danas imamo dve vrste šimpanze, jel te, i jednu vrstu hominina samo koja je ostala. Nas ponajviše interesuje ova naša grana. Znači, od divergencije sa šimpanzama, pa šta se dešavalo kasnije. Tako da, da. Ponajviše, ali interesuje nas i miocenski i psi, onda rani, primati, svašta nas interesuje. Ok, gde u tom slučaju sa ovaj paleontologijom, jel te, kičmenjaka, gde zabadamo zastavicu, gde nam početak razgovora? Pa, ne bi išao toliko daleko da počnemo da govorimo o kičmenjacima generalno, kao što kažem, jasno. Oni se vrlo rano pojavljaju i to je mnogo kompleksna priča. Možda pre da se fokusiramo na našu teritoriju, ono što je za našu teritoriju karakteristično i zanimljivo, jel te? Kod nas, nažalost, za sada nema dinosaurusa, što se kičmenjaka tiče, ne znači da ih nema uopšte, prosto ovde je bila tokom mezozoika grana tog okeana Tetisa i bilo uglavnom duboko more i nije bilo uslova, nije bilo terestrijalnih, dakle, uslova da imamo uopšte njihove ostatke ovde, mada možda su neka ostrva postojala, to ćemo videti. Ali smo zato našli fosila kita na području Beograda, teritoriji Beograda. Da, gde je tačno zapravo? Objasni mi da ja to sad sebi mapiram u glavi. Na Belim vodama. To je ovde dole? Da, da, da. To je tako blizu, čoveč. Bukvalno 30. godina prošlog veka, tu je bio neki kamenolom krečnjaka. I to su krečnjaci koji su te srednjoj miocenskoj starosti, otprilike oko 12-13 miliona godina. I taj krečnjak je eksploatisan i radnici su u nekom trenutku izvalili komade krupnih kostiju i geolog koji je tada bio zaposlen u vodovodu, ja mislim. Ali fosil zapravo nije kost, sama kost, kako je bila, nego... E, to je sad, pričat ćemo o fosilizaciji ukratko, ali su nađeni, dakle, fosilni ostaci, direktni ostaci tela, jel te, kita. I taj kit je boravi u Prirodnjačkom muzeju, boravi i dalje, se tamo čuva. Međutim, nije bio detaljno publikovan nikada. Nije bio, deo materijala je bio objavljen još 30-ih, a deo uopšte nije nikada objavljen. I ja i jedan kolega, Pavel Goldin, koji je stručnjak baš za fosilne kitove iz Ukrajine, smo publikovali 2018. čini mi se rad o tim ostacima koji postoje u Prirodnjačkom muzeju i konkretno u pitanju su ostaci kaudalnih kičmenih pršljena. Znate kako kit ima svoj rep i u samom repu on je najsitniji kičmeni pršljen kojim se završava faktički kičma. To je nešto što je zastupljeno kao materijal i pokazalo nam je više stvari. Ukratko, u pitanju je kit bezzuban, pošto imamo dve glavne grupe kitova, zubane, kao što su delfini, orki i tako dalje, i ovi bezzubani koji, gde ovi leviatani spadaju, kao što je plavi kit, grbavi kit i tako dalje. On pripada toj grupi, međutim, u pitanju je jedan od najmanjih poznatih kitova bezzubana. Faktički, mi nismo mogli na osnovu tih ostataka da odredimo konkretnu vrstu i rod, ali smatramo da bi mogao da pripada tom jednom rodu parietobalena. Sad, ono što je najzanimljivije u cijeloj priči, gde on žive, u stvari. Tada je na ovoj teritoriji Beograda i današnje Vojvodine, čitave centralne i istočne Evrope, se prostiralo jedno unutrašnje more koje se zove Paratetis.
u narodu je to poznato više kao Panonsko more. Da. Samo što Panonsko more u stvari nije bilo more, nego jezero. Jezero Panon, javlja se nešto kasnije. Ali smatra se da je u to doba, tokom srednjeg miocena, taj Paratetis još uvijek bio povezan sa Mediteranom, nekim oreuzima. I očigledno u tom ovoj Paratetisu je živo kit koji je srećan i zadovoljan, filtrirao krill i plivao ovde možda iznad naših glava upravo. Da. Odatle počeće ona pesma Hopet sup kit. E, inače, a inače... A čekaj, samo da te pitam nešto, Peđa. Okay. Kad... Koliko je, koja je veličina tog kita bila bazirana na tom kaudalnim pršljima? Pa on je bio mali veličine nekog možda većeg delfina. Ili nešto kao sivi kit ili tako? Ne, manje. Manje, ja? Manje, manje. Što je logično, imamo... Koja mu je starost onda bila, to ne možemo da utvrdimo. Bila je mlada individua, znači nisu... zato što je skroz srastao. Jeste, epifizni... oni krajevi nisu srasli sa samim onim. Šta su epifizni krajevi? Znači, ja samo da naglasim jednu sitnicu. O tome smo pričali nas dvojica. Ovde se ništa ne podrazumeva. Znači, jedan od najvećih problema u razgovoru sa ljudima koji su stručnici u svojim oblastima jeste što su oni obično okruženi ili svojim kolegama koji znaju jel, u tom akademskom okruženju ili studentima kojima predaju, koji su opet negde upoznati sa terminologijom. Koji bi trebali da znaju. Trebala. Istina. Istina. I ovaj, a nažalost, naš javni prostor je takav da veoma retko ili skoro nikada ljudi koji su zaista stručnici u svojim oblastima ne dobijaju priliku da se obraćaju negde široj javnosti i onda su izgubili taj odnos i kontekst kao kako govoriti nekome. U zapadnom sistemu nije tako. Dosta je komplikovano, pošto je za svaku vrstu komunikacije trebaju vam određeni termini. Tako je, da. Ali kad razmišljate o epifiznim završecima, kad pomislite da ste kao sada, kao odrasla osoba, imate jedan određeni broj kostiju. Kada ste dete, imate tri put više kostiju, zato što su vam krajevi kostiju, nisu vezani za glavnicu kostiju zato da biste mogli da rastete. Mm-hmm. E, ti krajevi kostiju su ti epifizni završeci. Zato kad kod odraslih individua kičmenjaka one srastu i ti znaš da je, ako nisu srasli, to je subadultna individua. U prevodu, ako naručiš pečenje u kafani i ti tražiš mlado pečenje i kreš da ga jedeš i vidiš da su srasli epifizni krajevi sa dugom kosti, ja kažem, prijatelju, ovo nije mlado pečenje. Ima koristi. Praktično možeš da primeniš u srpskoj habitatu. Da, tako je. S takvim primjerima oslikava i sve o čemu budeš govorio i na konju smo. Bože. Dobro, da, nastavimo dalje onda sa time. Inače, kitovi su nekako postali mim u našoj priči. Zašto sam ja u jednom trenutku krenuo da smaram ljude svojim interesovanjem za tu fantastičnu grupu organizama. Zato što ako uzmeš u obzir da su kičmenjaci najraniji na kopnu izašli iz mora, jel te, na kopno, pre nekih 375 miliona godina u Devonu, a onda su se kitovi od terestrialnih organizama pre nekih 50 i nešto miliona godina vratili u vodu i potpuno se adaptirali na život u, dakle, akvatičnom habitatu. Jako je zanimljiva priča njihove tranzicije, kako su oni uopšte prilagodili opet od jednog, kako su se vratili u vodu. Jel ti? I sama evolucija kito je jedna od najzanimljivijih oblasti generalne evolucije kičmenjaka. I sad, neka činjenica koju ljudi slabo znaju, kitovi su najvjerojatnije papkari. Dakle, koza i kit su drugari. Wow. Čitam neku knjigu o dinosaurusima, jel te, čerki, o vijeh nedelja, svakog dana, 16 puta dnevno, što tako obično ide. I onda sam našao, i to mi je bilo potpuno fascinantno, da je kokoška zapravo potomak tipa tiranosaurusa ili tako nešto. Da. I kao bi uzmano, what, kakva uvreda evoluciona. ta grupa dinosaurusa koja pripada, recimo, Tyrannosaurus rex i sama kokoška jesu srodni, to su ti teropodni dinosaurusi i oni imaju jadac, na primjer, spojene klavikule. Tako da imaju, ako si mogao nekad, naravno nisi mogao, zato što da misli, lomiš jadac na Tyrannosaurus rex. Da. A ja ne bih.
Da. Što je sigurno? Ovaj, i interesantno sada se vratimo na hitovi. Još da, samo, malo, još samo malo. Pa samo naprijed. Samo naprijed. E, ali stvarno zanimljiva stvar. Kako možeš, jedna od glavnih karakteristika morfoloških papkara jeste oblik tog astragalus, odnosno petne kosti. I sad, kitovi su izgubili zadnje noge. Naravno. Moderni kitovi, onda ne možeš da vidiš da li imaju taj tip astragalusa kao što imaju današnji papkari. Međutim, onda su genetičke analize pokazale da su jako srodni, a onda su otkrili na području Tibeta današnjeg, dakle Indije i Pakistana, otkrili su jednog od najranijih kitova, Pakicetusa, koji nije još uvijek bio potpuno adaptiran na život u vodi. Pokazuje neke morfološke karakteristike koje ga jasno vezuju za sve današnje kitove, ali istovremeno ima i zadnje noge. Wow. I guess what? Ima astragalus. Da, taj oblik astragalusa koji karakteriše sve papkare. I onda smo dobili morfološku potvrdu njihove srodnosti. Tako da ono što je jako zanimljivo i što, i ja i Mirjana, mi se bavimo morfologijom, bavimo se samom anatomijom ostataka. Međutim, naravno imamo sad i drugi izvore podataka kao što je genetika. I sad, da nemamo ni jedan fosil na svetu da se nije očuvao, mi bi znali danas puno o evoluciji samo proučavanjem genoma. Tako da, ili mikrobioma, recimo. Ili mikrobioma, da. Ali da ne idemo sad u digresiju, možemo da idemo dalje. Možemo. Pišemo kitovima, da ne bude kao... Evo ga, opet smara. Ja uvek imam jedan isti primer kojim ljudima pokušavam da oslikam razumevanje problema vremena. Jel te, ako kažemo koja je razlika između milion i milijardu, na primjer, ukoliko ih podelimo u sekunde, jel te, brojanje do milion traje 11 dana, brojanje do milijarde traje 31 godinu. Tako da, znaš, to su razmere koje ljudi mogu da razumeju. Da. Ako pogledamo istoriju čitavog života na našoj planeti kao sat, to je ta čuvena analogija od 24 sata, čovjek se pojavljuje u deliću sekunde do ponoći. Toliko smo skora pojava na evolucionoj sceni. Ok, ćemo onda prema što pređemo čovjeka da pomenemo i Perko Krutu. E, pa da, to je nešto... Kad smo već kod kitova, pa hajde da se zadržimo još malo na životinje. Ja ovdje moram prvo da pomenem kolege, pre svega Zorana Markovića iz Prirodnjačkog muzeja, koji fizički otkriva sve te fosile. On je jedan sjajan naš paleontolog i mi lepo sa njim sarađujemo. Stvarno briljantan jedan lik. Zahvaljujući njemu, ja dolazim u kontakt sa brojnim fosilnim ostacima. Jer ih on prvi nađe, onda pozove mene kao hoćeš da radimo na tome. Ja kažem cool, hoću. Tako smo, između ostalog, on je pronašao i fosilnu vilicu te Perkrokute. To je zapravo hijena. E, nije. Nije hijena, nego? Skoro pa. Anatomski najviše podsjeća na hijene. Vjerojatno je živjela na isti način, slične čeljusti je imala, hranila se, bila onaj crusher, mogla je da drobi kosti. To je onda kao strvinar neki to. Da, bome. Međutim, ta filogenetska pozicija njena, odnosno kako stoji u evoluciji, nije još uvijek jasna i odvaja se u okviru posebne familije, odnosno porodice Perkrokutide, koja spada u feliformne mesoždere. Što znači? Znači da je slično negdje između, mačka. Na pola puta između mačke i hijene. Faktički, ne postoje Perkrokutide danas. Naravno. Srećom. Da. Kolika je bila? Nezgodna. Pa Perkrokute je bila kao pegava hijena danas, verovatno nešto manja, ali u istoj familiji postoji još jedan rod dinokrokuta, koja je duplo bila veća od bilo koje hijene koje danas postoje. Stvarno čudovište jedno, ne biste želeli da ga sretnete uživo nikako. I ono što je zanimljivo, jedna od vrsta iz roda Perkrokuta, Perkrokuta miocenika, je definisana na osnovu ostataka sa našeg čuvenog paleontološkog kvaliteta prebreza kod Blaca. I njeni ostaci su otkriveni još samo na lokalitetu Bugojno u Gračanici u Bosni i Hercegovini, od skora. Poznati su sa teritorije Anadole, odnosno Turske, sa nekoliko lokaliteta i sa još jednog lokaliteta, to smo mi publikovali, to je lokalitet Brajkovac kod Lazarevca, odakle potiče
i ta vilica. Tako da ti organizmi su jako retki i svaki fosil i svaka informacija pruža dragocene podatke. A koliko je stara ova? Pa ona je stara između 14 i 15 miliona godina. Znači srednji miocen. Pa da. U odnosu na dinosauruse i ostale drugare svakako, ali dovoljno staro. Recimo, u to doba su Anadolije današnje i Balkan bili isto kopno. Balkanatolije. Da, znači Egejsko more nije otvoreno bilo još uvek, faktički nije se formiralo. I zato imamo jako slične faune iz Prebreze i Brajkovca sa tim lokalitetima kao što su Čandir i Pašalar u Turskoj. Tako da sarađujem i sa kolegom iz Turske na tu temu. Eto tako. Ne znam pre koliko epizoda otprilike imali smo još jednog sjajnog gosta, Andreja Starovića. Aha. Tako je, i tad je fokus bio na Lepenskom viru. Prevashodno na Lepenskom viru i na onom radu koji je dokazao zapravo da je postojao uticaj spoljašnji, da je bila ta cela migracija i da su se sreli ti neoličani rani, jel te, sa Bliskog istoka, nazovimo danas, tim lukom kojim su se kretali, da su se sreli sa Lepencima ovde, da je postojala razmena znanja, veština, iskustava i tako dalje. Galebe, dogovorili smo se da nećemo sadašnjosti da pričamo. Nećemo sadašnjosti, da. E, sad, to je sadašnjost. To je u vašem slučaju sadašnjost, da. Ali to je bio, ta epizoda je bila fokus na tom periodu, sada ćemo da odemo koliko unazad odatak. Sad zavisi gde hoće da počnete, međutim, to prepuštam vama. Pre nego što su oni radili genetičke studije, u stvari moj doktorat se bazirao na morfološkim studijama baš za Lepenski vir, i tu jedan koncept koji sam tada probala da nekako osmislim je da u stvari ljudi kada su u kontaktu, oni ne moraju da budu u direktnom kontaktu da bi uticali jedni na drugi. I taj direktni kontakt u stvari dolazi kasnije, jer oni počinju da se menjaju kulturno u vremenu kada postoji mogućnost kontakta. Ne mora kontakt uopšte da postoji. Što to zapravo znači? Pa znači, recimo, zamislite sada neku grupu u Amazonu koji su uncontacted, kojima ne daju jednostavno ljudima da idu na njihovu teritoriju, i sve to sreće. Ta grupa je pod pritiskom industrijskog razvoja, htela ona to ili ne. Znači, oni ne mogu da ostanu onakvi kakvi su bili i kakvi žele da ostane, jer jednostavno sve oko njih se menja i oni znaju. Mislim, jednostavno imaju uvid u to da se stvari menjaju. Da čak i ako oni ne prihvate novi način života kojim se nameće, znači, od strane industrijskih zemalja, oni se menjaju pod pritiskom tog novog načina života. Da, ili, na primjer, sede i vide avion koji preleti. Normalno, mislim. I kad dolaze antropolozi, onda sklanjaju televizore i stavljaju ponjevice. Da ne bi, mislim. To su ovi što su navodno nekontaktirani. Ali šta bi to bilo u kontekstu neolita? Pa u kontekstu neolita to je da Lepenski vir dosta dugo zadržava neku svoju kulturni identitet, i oni imaju neku ideju da moraju da se vrate na korene. Znate, kad god je neko pod pritiskom sa strane, onda kreće priča o naši koreni su ovo, i onda postane jedna u stvari zatvorena konzervativna sredina. Sretili smo se sa takvim komentarima. koja jednostavno se opire nekoj promeni i u stvari je znatno konzervativnija nego što je zajednica ikad bila pre toga. Ali, to nije u stvari nevezano za ovo što mi radimo, pošto Balkan ima tu geografsku poziciju gde je on u stvari deo istočnog Mediterana. I ta Balkanatolija i to sve postoji još od miocena i sve to. Međutim, I ranije, naravno. Da, ali ono što je važno za taj prostor je taj prostor u kontaktu, non stop. I to je važno i za naše pretke, ljudske pretke, koji su u znatno većem kontaktu bili u cirkulaciji praktično oko istočnog Mediterana nego što su, recimo, na primjer, u zapadnoj Evropi, koja je u stvari slepo crevo, u smislu evolucijona.
Tako da je zbog toga u stvari taj kao Mirjevo. Slepo crevo Beograda. Šali se, naravno. Pa nemojte Mirjevo. Pogotovo zato što se zove Mirjevo. Šalim se, naravno. Ne, ja sam prošao to kao naravno brdo, nemoj, molim te. Vidim da smo mi krenuli ovde od fosilnog kita do Tita. Znaš, ajmo malo. Ajde, do noje davno. Ajde, pa hajde, evo pošto je Mirja napomenula, onda bi nam možda dobro, eto, početna pozicija, pa ćemo da se krećemo oko toga, bila taj da je Balkan zapravo ekološki refugijum, je li tako? Da, da. Hajde sad objasnimo šta znači da je nešto ekološki refugijum i zašto je to značajno za podneblje Balkana, koje je zapravo sada, koje je bogato i neistraženo, što je važno. Nedovoljno istraženo, to jest. Možda je čak bolje koncipirati Balkan kao hotspot of biodiversity. To je u stvari izvor biodiverziteta. Mm-hmm. Znači, to je deo Evrope tokom ledenih doba, kada dolazi do kolapsa populacija, pošto se lednice spuštaju sa to severa. To su glacijalni period, je li tako? Da. Znači, spuštaju se lednice sa severa i onda postaje ili su fizički lednici tu, pa nema šta da raste, ili je previše hladno za te termofilne, toploljubive biljke i životinje. Onda se oni spuštaju u ta tri poluostrava, znači Pirinejsko, Apeninsko, Balkansko. Tri refugijuma, dakle. To su refugije. Međutim, ono što je tipično za Balkan, pošto on nikad nije izolovan od ostatka tog istočnog Mediterana, što sam rekla, da je to u stvari najvažnija karakteristika Balkana, on zadržava biodiverzitet znatno veći nego ostala refugionalna područja. I sad ono što se dešava je da kada glacijacije prestanu, 80% vrsta na zapadu Evrope, na severu zapadne Evrope, potiču sa Balkana. Aha. A 100% vrsta na severu istočne Evrope potiču sa Balkana. Znači, to je jedan mislim... Samo vidim kako hranimo konspiratorne teorije kao poreklu sa ovih prostora. Da, sebi narod najstariji ostalo. U kontekstu paleoantropologije to je istina. Znači, mi smo verovatno... Ali ne pričamo samo o, mislim, životinskim vrstama. Da, o gmizavcima, raznim biljkama. To je jednostavno, to je deo iz kojeg sada može da se, znači, 20% dolazi sa tih zapadnih refugijuma i onda 80% dolazi odavde, ne zbog toga što je Balkan, ne znam kako, nastanjen Slovenima ili šta ja znam, nego zato što je Balkan u kontaktu sa Afrikom i sa Azijom preko istočnog mediteranskog basena. Da, znači, s jedne strane, pošto s obzirom na to da je poluostrvo, uvek je u vezi sa kopnom, I onda mi u suštini kada dođe taj hladni period, kada se život ili gasi u tim delovima ili povlači zapravo ka južnim krajevima, za razliku od tih mesta mi ovdje imamo kontinuitet života, neprekinuti. Jeste, još jednu stvar isto uzmite u obzir, tokom glacijacija nivo mora svetskog opada, tako da se otvaraju novi kopneni koridori za kretanje raznoraznih populacija. Tako da, naravno, u tom smislu je Balkan važan i to je jedna Mirjanina faktički teorija. Ja sam se priključio kao u taj kemp, zato što definitivno pije vodu, da je teritorija Balkana bila jedna od tih source, oblasti... Deo da, te oblasti koja te teritorije, gde imamo kontinuirano prisustvo svih tih izumrlih ljudi. I kada dođe ponovo toplija faza, recimo interglacijal, sa te teritorije se onda vrši repopulacija ispražnjenih prostora tokom glacijala, jel te? Mm-hmm. Samo da damo ono credit where credit is due, što kaže naš kolega Denel i naša kolege iz Španije, Martinon Torres i Bermudez del Castro, nije bitno, koji rade na nekim apsolutno fantastičnim lokalitetima. To je san svakog paleantropologa. Paleontolog. Oni su napravili tu neku ideju o tom centru demografske ekspanzije. I oni su taj centar demografske ekspanzije stavili u ono što mi zovemo Bliskim istok. Mm-hmm. Što je logično. Međutim, ono što ja mislim je da taj Bliski istok nikad nije bio odvojen od Balkana,
da bi taj centar demografske ekspanzije u stvari trebalo da se shvati šire kao da je Balkan uključen u njega. To je, to je neka ideja. Šta se dešava? Jer oni kada se spuste glacijacije i onda oni počnu da izumiru, jer ljudi ne primećuju da se klima se menja, oni dalje žive u svom. Ne? I onda šta se dešava? Ne dešava se samo da oni se sele sada prema jugu. Dešava se isto da oni ostanu trapped u nekom malom prostoru koji više ne daje dovoljno da bi se u roku od 3-4 generacije oni izumru. I onda to se desilo recimo u Saudijskoj Arabiji, pošto je Saudijska Arabija jedno vreme bila potpuno zelena. Međutim, ona je zelena, zelena, zelena i onda se osuši. I sad ti pockets, ti gde su ostale ti džepovi sa tom zelenom površinom, zadnji izumru, ali oni više nemaju načina da izađu iz Saudijske Arabije, da bi se pridružili nekim većim grupacijama, tako da izumiru. E sad, kada se to dešava u zapadnoj Evropi, nema dovoljno populacije na jugu Evrope da naseli biljnih, životinskih, ljudskih populacija, da potpuno nasele sad zapad Severne Evrope. Nego oni moraju da imaju influks i moraju da imaju doliv nekog stanovništva od negde drugde. E, zato dolaze ovi sa istoka i oni se onda mešaju sa tim zapadnim. Kako zapadima. Oni znaju da treba da dođu? to je fenomenalno pitanje, to je moje omiljeno pitanje. Dule ima tu naš kolega, u stvari moj kolega Dušan Mihajlović, on je profesor ovde na Univerzitetu u Beogradu. Inače, tvoj šef, je li tako? Ovo da. Šef. On ima tu neku teoriju o push and pull. Znači, ima nešto što ih vuče, nešto što ih odbija. Znači, ljudi se sele tamo gde im izgleda dobro. Ali ljudi, u stvari, mene ono što fascinira kad sam radila, recimo, na Karibima je zašto neko sedne u mali brod i putuje satima i danima negde gde otprilike zna da možda ima nešto, pa ako promaši, promaši. Mislim, ljudi su nenormalni, mislim, oni sve vreme hoće negde drugde. Mi smo zapravo strahovito iracionalna bića u tom nekom kontekstu i ta težnja za traganjem. Aj, zenzuht, imamo to. Da. Zato imam i ljubav prema pejzažima, ja mislim, kao umetničkoj formi. Misliš da to je evolucijono nešto? Da, mislim da nas vuče. Zašto ja volim portrete, ja ne volim mrtvu prirodu, to je jedino. Zato što podsjeća na to da možda si ostaneš zarobljen u određenom džepu i ograničenih resursa. Da, tačno, da. E, inače, kad smo već, pošto smo ovde otišli baš u neke specifične teme, sada bi malo pojasnili ljudima opet kontekst, ako mogu. No. Dakle, veći deo te evolucije naše te grupe primata se odigrava u Africi. Dakle, tamo u nekom intervalu između 6 miliona godina do pre nekih 2 miliona godina se sve faktički odigravalo u Africi. I tu imamo one brojne australopitekuse, veliki diverzitet tih hominina, ali u svakom slučaju Afrika je bila hotspot i definitivno mesto našeg porekla, to ono što je paradigma. Međutim, pre nekih 2 miliona godina, možda malo jače, imamo prve hominine, dakle prve naše pretke, van Afrike. Dakle, sele se iz Afrike preko područja Bliskog istoka ka Aziji, onda ka Evropi, dolazi u Australiju u nekom trenutku i na samom kraju naseljavaju Ameriku. Ali suština je da imamo može se reći dve neke velike ekspanzije. Više. Pa dve velike. Više. Dobro, okej, okay, više. hajde da čujemo. pokušavam ovde da uprostim samo. Nemoj da uprošćavaš, da. Slobodno samo. Okej, okay, u svakom slučaju, ti hominini koji su napustili Afriku pre oko 2 miliona godina se uglavnom nazivaju Homo erectusom. Tako da kad čujete Homo erectus, otprilike se misli na te hominine. To su hominini koji su prvi imali simetrične alatke, neke svoje tehnološke tradicije, bili su definitivno dobri u celom tom... Dakle, to su prvi preci, ljudski preci koji su kao uspravno hodali... Ne. Dugo pre toga su ljudi hodali na dve noge, ali nisu napuštali Afriku.
Či, imamo prve, pre oko 2 miliona godina, prve van afričke lokalitete sa ostacima tih hominina i njihovih aktivnosti. Dakle, ono što je zanimljivo za Homo erectus, što kad se pojavljuju prve alatke, one su rudimentary, ono, bacite, drmnete kamen, ispadne ovaj odbitak i vi možete time da sečete. Kada se Homo erectus pojavljuje, onda su te alatke već počinju da bivaju standardizovane. A ta standardizacija ukazuje na neki nivo kognitivnih sposobnosti, planiranja i tako dalje. Znači, nije više ono... ideja. I prenošenje ideja. Tako da Homo erectus je u stvari ono što bismo mi rekli da je osnovna vrsta svih kasnijih. Pa prvi čovek. Prvi čovek. Znači Homo erectus je već prvi, već možemo da ga nazovemo prvim čovekom. O da. Da, ima malo manji kranijalni kapacitet, dosta manji, ali je uspravan, je postkranijalni skelet, znači sve ispod glave praktično ne možete da razlikujete. Mislim, može to ako ste manijak kao paleoantropolozi, ali u principu ne. Homo erectus je prvi pravi čovjek u tom smislu što je adaptiran potpuno na terestrijalnu sredinu. Svi australopitecini su manje više bili, ti australopitekusi, su bili vezani još uvek za arboralnu zonu, za život na krošnjama drveća. Vjerojatno su ispavali, formirali gnezda na krošnjama drveća. Sve to highly, ono, hipotetički u suštini. Spekulativno. Spekulativno, da bome. Ali znamo da njihova anatomija nije odgovarala... Nekome ko živi na drvetu. Ne, odgovarala je nekom ko živi i na drvetu i, na drvetu. i hoda na kopu. Uspravno, da. Upravo to. A Homo erectus je prvi taj koji ima modernu postkranijalnu anatomiju. Dakle, mogao je efikasno da trči. I bio je vezan dugo. Za... Da, dugo da trči. Verovatno se kod njega, to ne možemo da znamo, ali verovatno se u tom periodu javlja i redukcija pokrova, dakle, krzna. Aha. Dakle, radi termoregulacije. Zbog trčanja. Vidiš, nikad nisi vidiš to ni Afrika. I zbog toga što mi imamo znatno više ovih žlezda za znojenje nego zbog koja životinja. A da, nisam ni to imao pojma, da. Vidiš, pa zašto smo svi Afrikanci u stvari? Da. Mislim, kad vidiš psa, on dahće. Da. Pas dahće i on dahtanjem se oslobađa viška toplote. A mi imamo znojne žlezde koje efikasno vrši termoregulaciju. Tako da, a naravno na drugi ono opozit cele priče kad je hladno, jel te, otkriće vatre i upotreba... odeće je nešto što je naravno vrlo važno. Ali... E sad to je isto spekulativno, ne znamo kad je to, ali dobro, može da bude. Mislim, po nekim teorijama u stvari vatra je ono što, to je ovaj moja omiljena teza da je vatra ono što nas razlikuje od životinja. Mm-hmm. Jer bipedalni hominini životinja. Koji je bipedalni, odnosno dvonožni hominini koji su rođaci, oni su još uvek ono životinje kao sve ostale životinje. Ono što je za nas karakteristično je da mi ne možemo da znamo kad je jezik nastao, možemo da nagađamo gomilu nekih stvari, kad je krzno opelo, ovo ono. Mislim, sve to stoji, sve su to ljudske karakteristike, ali ono što mi možemo da vidimo je to da čovek u nekom momentu prestaje da zavisi od sopstvenog organizma da bi menjao hemijski sastav materije. Znači svaka životinja kad pojede i da izvinete ima i prođe kroz digestivni trakt. Prođe kroz digestivni trakt i završi negde drugde. Izvršila hemiju. Ona je izvršila hemijsku promenu materije od hrane do izmeta. E, a nama to nije neophodno. Mi možemo da promenimo sastav, hemijski sastav materije van tela. To je zahvaljujući upotrebe alatka, ali ne toliko, najviše zahvaljujući vatri. I termičkoj obradi, da. Pa da. Sad, veoma je zanimljivo u tom, nisam imao predstavu kako smo izgubili krzno, i nije da nisam razmišljao o tome ranije, naš uvek budu neki tako razgovori, pa kao kada li smo izgubili krzno, i nisam imao predstavu da je možda zbog termoregulacije ono, dvonožaca, jel te, koji su morali da trče
Otprilike. Da, a ono što ili da meni, beže ili da jure nešto. Ono što je meni posebno interesantno, što je možda jedno od najlepših, spada u najlepše ilustracije same evolucije, ovako, za ljude, jesu te neke primitivne karakteristike koje smo zadržali, koje ukazuju na neku važnu funkciju u prošlosti, a više nemaju tu funkciju. Kao, na primjer? Kad smo kod krzna, mi i dalje imamo posebne mišiće uz folikule dlake koje omogućuju da se naježiš. Zašto? Zato što kod sisara, kada je hladno, oni se naježe, dlaka se reorganizuje tako da pruža bolju insolaciju, dakle, bolje se čuva. Zadržava vazduh. Da, i čuva se bolje toplota. A tome služi... I kad ti je hladno, ti se naježiš, iako više nemaš dlake. Da. Ili, džaba si se ješi. Da, ili recimo kod beba, kod primata se često mladunci drže za krznu svoje majke. Da. I pošto živi u arboralnoj zoni, u krošnjama, jel te, mladunca možeš da ostaviš, on će da visi na grani. Vrlo ima jak taj stisak. Ili da, može da se zakači za krzno i onda možeš da trčiš sa njim po zadnje. I kod beba je ostao taj primitivni da, bukvalno ima i strašno snažan stisak, a čak i svojim drugim rukama, to je donjim udovima, oni pokušavaju da ih savijaju. Da. Primetio si verovatno. Da, nije tako davno naša ćerkica bila beba, pa se sećam dobro. Da. Jeste, ili na primjer, što je meni posebno interesantno, to su ti mišići koji kod sisara pokreću ušnu školjku u pravcu izvora. Jeste. I na taj način fokusiraju receiver prema izvor zvuka. Znaš, ako imaš psa, mačku, kako to funkcioniš. Ali zanimljivo je da neki ljudi to mogu, neki ne mogu. E, i mi imamo i dalje te mišiće koji faktički nemaju nikakvu funkciju, osim možda eventualno u pubu da fasciniraš devojku tako što mrdaš ušima. Mrdaš ušima i obrvama. Ne znam koja devojka se fascinira time, ali dobro, ostavit ćemo recimo. To je više za žurke ovako. Party trick, ali ne znam kome je to zanimljivo. Možda možda u nekom predtinejdžerskom periodu to može bude zabavno, ali kasnije sumnjam. Koji je to najstariji, odnosno poslednji zajednički predak pre nego što su se grane, jel te, majmuna, odnosno šimpanze odvojile i grane koju danas znamo kao savremenog čoveka? Ne znamo. To se ne zna, da. Ne znamo, možda otkrijemo, ali genetički, na osnovu genetičkih analiza znamo da... To je ona karika koja nedostaje. Pa, to ne postoji. Da, to ne postoji. Karika koja nedostaje... To su kao, više kao kvrge na granama. Znači, imate jednu kvrgu, odnosno neki, kako se zove na srpsko? Račvanje? Raču, da. Gde se grane. Znači, taj stalak ispod račvanja, to je taj stem species. Znači, to je neki zajednički predak. I onda se od tog zajedničkog predka račvaju razni drugi predci. I sad svaki ti, to nema karika, ni ono lanac. To je svaka ta račva, odnosno taj stem, je ono što se zove mother species, a ostalo su sestrinske vrste. Cela ta priča o karici koja nedostaje i o karikama evolucije je u suštini relikt pred jednog zastarelog posmatranja evolucije. Mm-hmm. To je to linearno posmatranje evolucije. Gde kao, znate onu... Kad vas pitaju zašto, ako je evolucija tačna, zašto još uvek postoje majmuni? Kako još uvek postoje majmuni ako smo svi evoluirali o majmuni? I oni su isto evoluirali kao i mi. E, to je cela priča. Oni su evoluirali samo što su u drugom pravcu. Zadržali neke druge karakteristike, uradili nešto drugo. Tako da kad mi gledamo ko je zajednički predak, taj zajednički predak mora da ima karakteristike koje mu omogućavaju da se promeni u majmuna ili da se promeni u nas. Da, znači, mora da bude dovoljno diferencije. Zato je jako teško te zajedničke pretke u stvari identifikovati. Zato što oni imaju taj potencijal da budu jedno i drugo. Znači, moraju da zadrže samo te primitivne karakteristike i tako dalje. Znači, čim imaju neku karakteristiku koja ih odvaja ili od jednih ili od drugih, on već ima svoju granu i on je nešto posebno.
Da, da. I još jedna stvar koja je vrlo važna. Evo, Peđa, gori od nestrpljenja da, to, ne, da objasni to je stvar. Vezano za to, pošto to ljudi slabo kapiraju u suštini, nije lako, ono, trnovit je put od živog organizma do fosila. Neki organizmi se, grupe organizma se bolje fosilizuju, ima ih mnoštvo, neki ne toliko. Da, zavisi od brojnih faktora. Recimo, zavisi kolika je veličina populacije određenog organizma. Zavisi gde ugine. Ako ugineš u jezeru, imaš dobre šanse da budeš fosilizovan. Ako se brzo pokopaš, ako te strvinari prvo nađu, slaba je vajda. E, u tom kontekstu su i najčešći fosili, kada su kičmenjaci u pitanju, najtvrđi delovi skeleta, kao što su recimo zubi. Mm-hmm. I zato mi uglavnom i proučavamo zube, prosto zato što su najčešći... I zato najčešće nalazimo te ostatke u pećinama, zato što su ih strvinari tamo odneli. Ne, ima i toga. Ima toga, ali zašto nalazimo u pećinama? Zato što nam je tamo najlakše da nađemo slojeve koji nam trebaju. Zato što slojevi nisu erodirani. Mm. S polja se slojevi erodiraju. Ili nisu nagomilani slojevi preko toga nekim malo vjelim procesima. Znači, kada ste u pećini, oni ostanu otprilike manje više. Imate tanak sloj holocena, ovog današnjeg doba, i ispod toga možete lako da nađete pleistocen, što je period koji nas interesuje. A van pećina to je malo teže, pošto recimo imate naslage holocena od jedno recimo desetak metara, pa sad... Da. A i nije izvesno da je pleistocen ispod, možda ispred. Sada me zanima ovaj malo tehnički kompleksni deo, ali bih se posvetio njemu, a to je koje informacije možemo da dobijemo iz zuba i kako se te informacije zapravo izvlače. Što ono, deluje na prvi pogled kao ok, ali ako malo bolje razmislim, onda shvatim da mi je baš teško da razumem. Da, pa zubi su super informativni kod sisara pogotovo. Jedan od razloga zašto su super zubi uopšte jeste zato što se oni, krunice zuba se jednom formiraju u životu i ne podležu tim plastičnim promenama tokom života jedinke, za razliku od drugih kostiju. Znači, ako radite vežbe, kosti će vam ojačati. Da. A možete raditi šta god hoćete, zubi vam neće orešiti. Zato što se jednom formiraju i to je to, samo se troše od tog formiranja. I u geološkom kontekstu su zubi isto, fosili zuba jako važni, zato što su manje podloženi deformacijama koje nastaju tektonskim promenom, težinom sedimenta i tako dalje. Često imamo slučaj da imamo, recimo u paleoantropologiji, jako deformisane lobanje, koje su iskrivljene prosto procesom formiranja slojeva. Zubi se ne deformišu toliko, prosto zato što su jako tvrdi i sitni i, mislim, zavisno si koji je organizam u pitanju, naravno, ovaj mogu biti krupni dosta, kao kod surlaša, kojima sam se takođe bavio, ali surlaši su super. Je li bilo ovde? Ne postoji ništa što nije zanimljivo. Surlaši su super zanimljivi, ukratko samo, idem u digresiju, ali pre nekih 17 miliona, 18 miliona godina u Miocenu se formirao prvi put kopneni most preko tog neotetisa, faktički, koji je spojio Afriku sa Evropom. Šta je neotetis? To je to more, pramore, čiji je ostatak Mediteran, recimo, današnji. Samo bilo veće. Suma sumarum, kao i hominini najraniji, tako i surlaši najraniji se javljaju u Africi i tada imamo tu prvu ekspanziju njihovu van Afrike i dolazi između ostalog i ovde. I tada u Miocenu imao puno ostataka, stvarno po svim muzejima, kao što je Prirodnjački muzej naš, fascinantne ostatke raznih grupa surlaša. Pazite, to nisu direktni preci slona, to su rođaci, pripadaju istom redu organizama. Kao što smo mi red primata, oni su red surlaša. Ali dosta ih ima zato što su zubi krupni. Em su zubi tvrdi, em su jako krupni. I laik kad nađe, recimo, zub dinoterijuma ili gomfoterijuma, on vidi da je to neka zubekanja. Da. I kao je, našao sam ovu selu i donesem u muzej. I zato imam dosta tog materijala. To je nešto što ljudi lako umaju da prepoznaju. Poznat se veliko i da bi baš drugčije. I nađeš kljovu. Mislim. Da, svi znaju šta je kljova. To. To. Ok, kako ste izlučili, koje informacije možemo dobiti? Međutim, za zubi su još zanimljiviji zato što zubi se formiraju pod jakom genetskom kontrolom. Da. Znači, kad god se formira organizam, imate ono što vam određuje genetika i ono što vam određuje environment.
Znači, ono, in utero i taj okruženje. Od, počevši od toga kakvo je stanje zdravlja majke. Teratogeni faktor, tako. Da. Onda do toga kad posle počnete da rastete, ako imate dovoljno hrane, bit ćete veći, ako imate nedovoljno hrane, bit ćete manji. Bez obzira koji vam je taj blueprint, koji vam je genetski potencijal. E, a zubi rastu, kako im je rečeno, bez obzira na to... Na spoljašnje okolnosti, da. I ima jako malo stvari koje će uticati na to da zub ne dostigne svoju veličinu ili svoju morfologiju. Znači, oni su predodređeni genetski da budu takvi kakvi su. Što znači da oni nose puno informacija o srodnosti između određenih organizama. Da. E sad samo mala digresija da, opet da kontekstualizujem. Najraniji sisari pravi, za koje znamo, su imali mnogo veći broj zuba. Da. I imali su, ne znam, recimo 54 zuba. Mi sad imamo manji broj zuba. Da? Znači, taj broj zuba se redukovao. Ali ono zašto? Što je, ali ono što je, samo jedna stvar, ono što je u suštini jako zanimljivo, to je utvrđeno još u 19. veku faktički, jeste da su, sisari su nastali od određene grupe reptila. Jel te? Reptili primitivno imaju zube koji su konični sa jednom kvržicom. Međutim, vremenom su kod sisara postali kompleksni da imaju više kvržica. I ono što je jako zanimljivo, mi svi delimo tu zajedničku osnovu, svi sisari, dentalne morfologije. I sad kad naučiš dentalnu morfologiju, recimo čoveka, vrlo lako ti je, lako je da pređeš, da proučaš dentalnu morfologiju surlaša. Zašto bazično... čak i ista terminologija dobrim delom za glavne kvržice, fisure i tako dalje. Tako da svi vučemo koren od istih predaka i zubi su dobri markeri praktično za praćenje tih nekih filogenetskih promjena tokom evolucije sisara i s obzirom da ih ima puno takođe, imaš taksone koji su poznati samo na osnovu zuba. Da, ništa se ostalo nije... ostalo izvedeno. Jeste. I onda su zubi morfološki, anatomski su jako zanimljivi. No, možeš puno informacija da dobiješ o tome. I sad ono što je, recimo, zanimljivo, imam drugara stomatologa i sad oni imaju svoj način markiranja zuba, ono kao sedmica, ovo i tako dalje. Okluzalno, plomba. Jeste. A mi, recimo, za predkutnjake, premolere naše, koristimo oznake P3 i P4. I sad on pita kao, gde su vam P1 i P2? Pa P1 i P2 su se izgubili evolucijom. Nema ih. Dakle, od primitivne formule imaš 4 predkutnjaka u jednoj polovini vilice. Aha. Mi smo spali na to da imaš 2 predkutnjaka u polovini vilice. Tako da čak i sam broj zuba može pruža informaciju. A ne samo to, nego evo sada recimo sa ovom modernom evolucijom čoveka, koja se dešava. Sve veći broj ljudi ili ima impacted, znači nikad ne izađe ovi treći, ovi umjaci, umjaci da. Ili ih nikad nema, nikad se ne stvore uopšte, jednostavno ne postoje. Da, ja na primjer nemam umjake. Pa nisam nikad ni izašli, ono, sve čekam kad će, ali nije pa se ne, desilo. Pa ne, verovatno neće ni izaći, zato što su oni, ako su impacted, onda može da vam izaziva glavobolju i da pravi probleme, Infekcije. Ali ja isto nemam ni jedan od tih trećih molara. Ja imam. Ne treba nam. Da, ne treba. Pa da, zanimljivo je to. Pratio sam nešto me zanimalo jedno vreme. Sam pratio tu ekipu koja se bavi recimo kao da li možemo da napravimo nutritivno kao jedan idealan obrok koji možemo da zamenimo hranu, kao se zove, ne znam, Soylent Green, kako se već zvao i tako dalje. I onda mi je to bilo zanimljivo i pratio sam istoriju tih eksperimenata i onda da li ono sve što je bilo 60-ih uglavnom godina, 70-ih kad su radili te masovne eksperimente ljudima. Dešavalo se da su neke grupe koje su koristile to kao nutritivno bude, ne znam, nije šta, ali fora je u tome što su počeli da im ispadaju zubi nakon nekog vremena zato što nisu žvakali hranu. Da, zato što cementum se ne formira i nema slabi periodonci. Da biste imali zub mora da bude upotrebni. U upotrebi da bi funkcionisao i da bi se držao u alveolama. Da, tako da to mi je bilo zanimljivo. Viš kako evolucija odmah unutar nekoliko godina nađe odmah šta ti ne treba, samo odbacuje.
Jedno od rešenja je možda razloga, možda tu sad mi pada na pamet, bi možda bilo da su možda bolovali malo od skorbuta, ako nisu dovoljno vitamina C kroz hranu unosili. Verovatno su nosili dovoljno nutri, mislim, znali su tada. Da, ako su pravili idealni obrok, onda da, logično. Sigurno su imali to. Da, ne bi znao, ono, ne sjećam se, samo se... Znate da se cement na zubu ne formira pre nego što izađe, po nego što bude u okluziji. Znači, da, pre nego što je obradira, vi imate formiranje cemena i onda se on vremenom naslojava kao godovi kod drveta. Mm-hmm, da. I tako možemo, recimo, da određujemo starost nekih ljudi i tako dalje. To je brojeći dosta... godove na preseku. Da. Ali, ove, dosta komplikovano. Pa kako onda ne možemo da utvrdimo te stare ljude? Pa zato što ne funkcioniše. Svaki biološki princip ima dovoljno varijacije da... Kad radite kod forenzičkih slučajeva, znači ljudi za koje znamo koliko su imali godina, vi možete čak i da utvrdite, odnosno da prepoznate na tim cementnim linijama, možete da prepoznate kad je žena imala trudnoću. Trudnoću, vidi da. Se, linija odmah postane deblja, komplikovanija, izbušena i tako dalje. Međutim, kada pokušavate da retroaktivno to, znači kad ne znate, onda ima previše problema i onda dobijete nešto kao, ne znam, 30 plus minus. Sa velikom marginom greške. 5 godina. Da. Super, to mogu i ovako odokativnom šac metodom, tako da nema potreba da se seku zubi. Jasno, jasno. Posebno kada izađemo iz okvira naše sopstvene vrste, da, kao sve što da. Znaš da važi za čoveka, recimo, ne znam, kod čoveka prvi stalni kutnjak niče sa 6 godina, međutim, kod šimpanze to mnogo ranije, sa 4 ili ranije još. Dve i po, tri. Ovaj, ali u svakom slučaju ti kad radiš sa izumrlom vrstom hominina, koja nije mi, da. Ti ne znaš da li taj tajming tog nicanja zuba i sve to ostalo... Koji su to vrlo pod jako, jako strogim genetskim kontrolom. Praktično radiš ekstrapolaciju, zato što ovaj, ako baziraš na uzorcima modernog čoveka nas, verovatno ćeš pogrešiti jer nije u pitanju ista vrsta. Da. Ili, ali mislim, ja imam za moje studente uvek im dam ove dve karte. Znači ima šimpanza i čovek kako rastu zubi i kad dobiju ove, zadatak da na osnovu toga što imamo neku juvenilnu individu, znači neko dete, da mi odrede starost i onda se treba da vide koji im je koji model da uzmu. Da, ako da, je Australopithecus, onda je logičnije da bude kao šimpanza. Ako je Homo erectus, onda je logičnije da bude kao mi, ali mi ne znamo što je. Dakle, koje sve informacije iz zuba možemo da izvučemo? Možemo čak, osim tih morfoloških, mi sad trenutno se bavimo, juče smo uzorkovali jedan primjerak, ti možeš čak i na osnovu, možeš dobiješ DNK individue, znači možeš paleogenetičke proteom. Podatke, možeš podatke da dobiješ recimo iz gleđi o proteomu, odnosno o drevnim proteinima. Što određeš da li muško ili žensko nosi. Recimo, a može da da određene taksonomske takođe informacije o tome koje vrsti pripada, koliko je bliži nečemu ili dalje, tako dalje. A možeš recimo iz, to smo juče radili, iz dentalnog kamenca, ti možeš čitav oralni mikrobiom da rekonstruiš. I to su sve bakterije koje imate u ustima non stop. A samim tim skontaš, kad znaš kakva je bila ekologija u ustima, onda možeš da govoriš o ishrani tih individua, recimo. Pa onda sa jednog našeg lokaliteta, gde imamo prve ostatke neandertalca potvrđene na ovoj teritoriji, to je jedan naš zajednički rad, moj prvi kao veći rad na koji sam onako ponosan. Peštorina, nemoj da ne kažeš, imalo kralje. Peštorina. skoro je objavljen rad gde je čitav taj oralni mikrobiom rekonstruisan na osnovu tog zuba i to je najstariji, je li tako? Da, to oralni mikrobiom kod hominina uopšte. Inače, ovde moram da pomenem opet svog šefa, pozdravljam profesora Dušana Mihajlovića, zato što on je čovjek kome puno dugujemo ja i Mirjana, zato što on ima jednu neumornu veliku strast za istraživanjem paleolita, dakle te najstarije ljudske preistorije. I svi ovi ljudski fosili koje mi proučavamo potiču sa lokaliteta koje on istražuje. Mm-hmm. Dakle, koje on sve je on pronašao. Jeste. Da. I definitivno već stvorio... Od 2000? Da. Neprekidno.
Dule i ja se znamo, mi smo bili i on i Bojana Mihajlović koja je kustos u muzeju, mi smo ekipa još iz sa fakultetskih dana. I ja i Dule smo proveli neviđenu količinu vremena pričajući o Paleolitu i o Neandertalcima. I sad to praktično sve 4 godine studija smo planirali da uradimo nešto tako. I onda kad je on počeo da... Pošto Srbija i uopšte ceo ovaj balkanski prostor ima jako puno zanimljive arheologije. Strašno, mislim, ono... mezolita, neolita, neolitske kulture koje su božanstveno zanimljive, bronza, gvožđe, Rim, ovo ono, Grčka, sve. Sve tu. Mm-hmm. I onda niko nije nešto obraćao preteranu pažnju na paleolit. To je bilo ono kao, prvo što je paleolit komplikovan za kopanje, drugo što... Zašto je paleolit komplikovan za kopanje? Pa zamislite najdublje sada, mora se kopa. Ne, ali nije to samo, nego recimo vi imate u, ne znam, u Rimu, imate Teru Sigelatu koju možete da datujete u godinu ili novčiće ili sve, tačno da znate šta imate, i pisane izvore, imate božanstvene palate, mozaike, ovo ono. A ovde imate drljavu zemlju, često ispunjenu izdrobljenim kamenom koji pada zato što se u glacijacima taj kamen drobi i lomi. I to, i onda imate alatke koje su sve kamene. Mm-hmm. I onda imate neke životinske kosti koje su isto tako vrlo često izdrobljene i mrljave i nikakve. I mislim, to interpretirati, to stvarno treba da je neko, mislim, zahteva jako, jako puno vrlo detaljnog i pedantnog rada i, mislim, razlikovanja, jer mali sloj koji vam, ono, proslojak neki na terenu, može da bude 10.000 godina. Ili može da bude potpuno ispravan, pa da imate nešto što je 70.000 godina, a na njemu odmah iznad toga nešto što je 20.000 godina. Da. Da biste ukapirali šta to zatreba, jako, jako puno metodoloških i nove metodologije u stvari su sada jako važne. Da. Različiti načini datovanja, različiti načini rekonstrukcije prirodne okoline, svašta razno. I sad i ove, naravno, geohemijske i ove biološke metode koje mi koristimo za ljude. Za ljude. Mislim, to je otešlo bukvalno od kad sam ja bio na osnovnom studiju, sad u nešto što je tada bila naučna fantastika. Danas možemo, mi uzorkujemo recimo sedimente, ti sedimenta jako drevenog sedimenta, dakle pleistocenskog, paleolitskog, ti možeš da dobiješ DNK životinja koje su tu ukasapljene, prisustva ljudi. Tako da je proučavanje te najstarije ljudske prošlosti je, mogu reći, najbliže prirodnim naukama od svih drugih grana arheologije. Dakle, ako možeš reći, recimo, za srednjevekovnu arheologiju, da je to pomoćna istorijska nauka, da ti imaš izvore pisane i tako dalje, ovo je skroz u posebna liga, da si ti bliže paleontologiji, biologiji, geologiji nego drugim stvarima. Ti možeš recimo naići u pećini na sloj, mislim, sedimentne stene prolaze kroz, od rastresitog sedimenta do tvrde stene, kroz taj proces diageneze. Mm-hmm. Dakle, e sad, kad radiš sa mlađim periodima, ta diageneza nije daleko odmakla i ti slojevi su rastresiti, lakše se iskopavaju praktično. Yeah. A ovde možeš naići na sloj koji je kalcijum karbonatom vezan u čvrsti, neprobojni sloj koji se ono probija pneumatskim bušilicama otprilike da bi došao do sloja koji je ispod. Tako da mnogo je drevnije. A kako bušiš pneumatski, a da ne oštetiš nešto? Naprimer, to su sve... Teškom mukom. Teškom mukom. Da, da. Ovaj, to je neki nežni Hilti. Pa da, da, radili smo mi sa dosta tih neobičnih naprava. A da ne govorimo da su te pećine često jako nepristupačne. Pa kao, dovedi ti struju tu, dovedi ljude. Tako to je jedan od razloga zašto je ovaj teren toliko neistražen, zbog možda sredstava koje nedostaju da se tako nešto uradi kako ja treba. Ja mislim da osnovan problem je interes bio. Da. A mislim, trebalo da se pojavi jedna generacija koja je stvarno luda za paleolitom. I to je naša profesorka moja i Dušanova, Ivana Radovanović, ona je u stvari... Srejović je, vi ste sigurno čuli za njega, on se jako interesuo za paleolit i on je bio jedini koji je stvarno radio paleolit tu.
I onda je on obrazovao jedan niz mlađih kolega, njemu mlađih, naših profesora i asistenata tada, i među njima Ivana Radovanović je bila ono key person. I onda posle toga je u stvari, posle toga je Dušan odmah naišao. I samo, eto, to je to. Mislim, nas je, pazite, ja sam prva osoba koja je studirala paleoantropologiju sa ovih prostora. Da. A Peđa je sad prvi paleoantropolog u Srbiji. Da. Ko je ovde živi? Pošto ja nisam, mislim, ja ne živim više ovde, iako radim ovde. Da, da, da. Ne računam se kao, u stvari nekad se i računam kao srpski naučnik. Da. Uglavnom kao naše gore, da, naše gore list. Da, da, da. Ove, okay. Drugarica. Okay, hajde onda da vidimo, stigli smo do tih neandertalaca. Jel te, šta je to u vezi sa neandertalcima, posebno sa ovog podneblja, što je toliko fascinantno? Ha, šta su? I gde početi priču o njima? Hoćete ja? Ok, neandertalci, pravda za neandertalci, prvo. Neandertalci spadaju istorijski posmatrano u prve fosilne hominine koje su otkriveni. Dakle, u 19. veku su otkriveni u toj Feldhofer kaverni u Nemačkoj. Koliko su oni imali zuba? Ovaj nije imao očuvane zube, ali je bio očuvan ovaj gornji deo lobanje, i odmah se vidjelo da je to nešto totalno drugačije u odnosu na modernog čovjeka. A nije se sumnjalo možda na taj pritisak zemlje koji može da deformiše? Ne, tada to nije bio problem. Ovaj, oni su sumnjali da je to neki kozak koji je pobegao iz napoleonskih ratova. Rasne pa predrasude. Razne rasne predrasude su postojale. Ili bila je priča isto da je živio toliko dugo u pećini da je dobio deblje kosti od hladnoće. I tako dalje. I sad... Kako se zvala ona pseudonauka gde kao utvrđuju... Frenologija. Bilo je svega toga. I u svakom slučaju, da skratim priču, a onda su usledili otkriće u Francuskoj. Inače, 1864. jedan geolog britanski je definisao vrstu Homo neanderthalensis, i on je već tad shvatio da je ispravno je smestio u okviru našeg sopstvenog roda. Da je to nešto što je jako slično nama kao vrsti, Homo sapiensu. Onda su sledili otkriće u Francuskoj, recimo lokalitetu La Ferassie, i tu je pronađen čitav skelet jedne muške individue starije. I Marcelin Boule, tadašnji uticajni antropolog i paleontolog, je uradio čitavu studiju i rekonstrukciju. Na osnovu La Chapelle-Ausson? Na osnovu La Ferassie. Da, La Chapelle-Ausson, Francuska. U svog slučaju, hvala na ispravci. Ali u svog slučaju, on je interpretirao patološka stanja kod te individue kao stanja koje se vezuju za čitavu vrstu, jel te? I njegova rekonstrukcija je opet bila uslovljena njegovim rasnim predrasudama. Čuveni jedan umetnik češki je u saradnji sa Bulom tada je napravio tu rekonstrukciju čuvenog čupavog neandertalca, faktički majmuna sa toljagom ogromnom, i tu se pojavio i taj koncept, ta predrasuda o tim pećinskim ljudima sa toljagom. Da, približi samo mikrofon. Čupavim. Okay, okay. Ne, samo ga povuci ovako slobodno kad sediš. Okay, okay. Važi. I u svakom slučaju ta stigma neandertalaca i dan danas traje. Znatno manje. Pa da, ali kod nas se uglavnom taj termin koristi kao... Karakterna osobina. Jeste, kao nešto ružno, kao nešto... Da, tako da. Kad kaže neandertalac, ja kažem, daj bre čoče, nije neandertalac, samo mi vređaš neandertalac. Upravo tako. Kako smo širili saznanje o toj grupi hominina, u pitanju je jako srodna grupa sa nama, sa modernim ljudima, koja se javlja najranije pre nekih 430.000 godina na prostoru zapadne Evrope. Tu su najraniji neandertalci, i onda se oni šire i dosegli su u nekom trenutku čak i tamo ove altajske planine u Sibiru. Iako su, oni imaju jako specifičnu anatomiju, odnosno morfologiju, jako su prepoznatljivi. Uslovno rečeno. Uslovno rečeno. Što uslovno rečeno? Pa zato što treba da znate dosta da biste mogli da ih prepoznate. Kao na primjer?
Pa morfološki, mislim, Peđa i ja možemo da prepoznamo neandertalca, ali nisam sigurna da neko koga biste doveli sa prve godine može isto. Mm. Ili čak neko ko je bio antropolog, ali nije se bavio paleontopologijom, ne može. Da ne bi ulazili mi u te... To je samo malo zezam. Da ne bi ulazili u anatomske detalje, ali da pokušam za širu publiku da malo... Nema veze, to... znaš, mogu da se ovde koriste pojedinosti tog tipa, samo, znaš, sve što pomenemo sam mora da dobije. Tako je, da. Pa neandertalci imaju, recimo, u odnosu na modernog čovjeka, imaju specifičnu građu lica, mm-hmm. specifičnu građu lobanje i nadočne luke koji su istureni, ali opet specifični. Također imaju specifične zube. Znači, njihovi zubi mogu da se razlikuju od zuba modernog čovjeka i drugih grupa hominina, kao recimo Homo erectus. Znači, mogu i ne moraju. Mogu. Mislim, treba stvarno dobro da se zagrize u to, ali... Na koji način se razlikuju ti zubi onda? To je nešto što sam je radio sada i za disertaciju svoju, ali u svakom slučaju da pojasnim samo šire šta su jel te neandertalci. Znači, oni su jedna specifična grupa hominina koja dan danas ne postoji. Međutim, paleogenetički podaci su nam pokazali da mi i dalje imamo delove njihovog genoma u sopstvenom genomu. To znači da su se naši preci, rani moderni ljudi, ukrštali sa neandertalcima i iz tog razloga, recimo, populacija u Evropi ima od 1-4%, recimo, posto nukleusnog genoma od neandertalaca. I možemo da ih prepoznamo kad ih Evropi, vidimo. Ne možemo. U Evropi i u Aziji. Znači, Aziji, afričke da. Populacije nemaju to. Odnosno, ako imaju onda je to back migrations. Da. To su one kao povratak. Su otišli pa se vratili. Pa mislim što su neki od Evropljana i azijskih populacija se kretali prema Africi. Povratne migracije ka Africi. Mm-hmm. Ali to je znatno kasnije, tako da... Jeste. U svog slučaju, neandertalci su ekstremno interesantni i vezuju se za nastanak same paleontropologije kao discipline. Posle neandertalaca je tek otkriven, recimo, Homo erectus i tako dalje. Čak je i sam Charles Darwin imao priliku da pogleda lobanju neandertalca čuvenu sa Gibraltara. Da. I on je tad u svojoj svešnici zapisao da je u pitanju neka druga ljudska vrsta. Da. Tako da, prepoznatljivi su, oni imaju ovaj srednji deo lica je izvučen. Mm-hmm. I mandibula zbog toga isto, znači, nije onaj prognatizam alveolarni kao što imate recimo kod ljudi, recimo kod afričkih populacija imate alveolarni prognatizam ovaj koji je samo deo usana koji je isturen. To je samo varijacija. Ali kod ovih je bukvalno taj srednji deo lica izvučen i ako konsekutivno je deo, zadnji deo lobanje odgovara tome, pošto lobanje mora da se uklopi. Mm-hmm. Ona ne može da, mislim, mozak zahteva određenu po količinu prostora i onda kada se lice menja, onda se menja i zadnji deo lobanje. Tako da je to ono što je važno. Tako da oni su strukturalno različiti od nas. Mi možemo da ih prepoznamo zato što su neke karakteristike vrlo jasne, znači to je istureno srednje lice i ta lobanja koja je bukvalno kao, kada gledate od pozadi, kao jedan oval. Mm-hmm. Kod nas ta lobanja izgleda kao kuća, a primitivna forma, to moram da vam objasnim za primitivno, pošto to je nešto što je jako komplikovano i jako važno, primitivna forma je kao šator. Mm-hmm. Od pozadi kad gledate lobanju, znači Homo erectus ima šatorastu lobanju, neandertalac ima ovako ovalnu, a mi imamo kao kućicu, znači imamo imamo ove isturene ovde. Ali su paralelizovani zidovi. Recimo, tako da se objasni kućica. Sad ono što je fora u tome što kad vi razmišljate o primitivnim karakteristikama, obično to pomislite da se neandertalci primiti. Da. Zato što su oni stariji od ove naše generacije. A to je u stvari netačno. Kad razmišljate o primitivnim karakteristikama, koliko mi imamo prstiju? Mi imamo 5 prstiju. Koliko konj ima prstiju? Koliko ima konj prstiju? Jedan. A onda se vraćamo... Znači, ko je od nas zadržao primitivne karakteristike? Ljudi.
Da, ali samo da pojasnim. Najraniji kičmijaci na kopnu imaju primitivno stanje, imali su primitivno stanje u deonu pre 300 i nešto miliona godina sa 8 prstiju. Da. Dakle, onda se broj redukovao ili kao kod papkara. Znači, što manje broj prstiju, to smo napredniji. Pa, ne, to znači izvedeni. Da smo izvedeniji. Aha. Znači, ono što, jer određene vrste zadrže primitivne karakteristike, mm-hmm. a neke vrste, zbog nekih specifičnih razloga, možda bude svašta, idu u nekom drugom pravcu. E sad, šta se dešava kod ljudi? Naše, modern čovek je zadržao gomilu primitivnih karakteristika u licu. Znači, oblik taj naših zigomatičnih kostiju je kao kod Homo erectusa. Znači, to je primitivno. Šta su zigomatične kosti? To su jagodične kosti. Okay. Znači, one su nekako ovako kao square. Znači, jasne, one da. Su pod pravim uglom. E, kod neandertalca taj ugao je izdužen praktično. One više nisu pod pravim uglom, nego su ovakve. E, to je ono što je u stvari izvedena karakteristika. I oni su se udaljili od tog nekog primitivnog plana na svoju ruku. Mm-hmm. I zato ih je lako prepoznati. Jer svi ovi što su zadržali te primitivne karakteristike, oni izgledaju ili kao mi ili kao Homo erectus, zavisi gde ga stavite. Ali to je, oni su na istoj liniji. Dakle, više mi ličimo na Homo erectusa nego na neandertalci. Mm-hmm. A mislim, tako... Znači, oni su se zapravo razgranali skroz drugu oni smeru. Oni su otišli da. Neku svoju svoje priču. Priče. Zašto? Da, ali su se mešali sa posle su se našim mešali. Precima... Ništa da. Nije jednostavno. Ništa nije jednostavno, da. Kako li su ti susreti kako, izgledali? Šta je bila stavka privlačnosti u to vreme? Ne, ove, Johannes Kraus, kad objašnjava, on je genetičar koji je radio, on je otkrio Denisovan genom i tako dalje. Tako je Savije, on je vrlo ovako prominent, kako se kaže, važan naučnik. I ovaj, sad smo pričali o tome sa svim šta se... pošto imamo i indikacije i da su se moderni ljudi mešali sa nekom još arhaičnijom vrstom od neandertalaca i kao sa denisovancima, ne zna se ko je. Aha. E sad, ja mislim, možda bodoensis, vrlo lako. Ili erectus, ko će ga znati? Ili erectus, ali ovaj, on kaže pa... man would mate with anything. Znači, kad ukucate na internetu kao... what do humans have sex with? I onda ispadne sex with a bankomat. That was one of the weirdest. Tako da, if it moves, it's fair target. tako da, poznajem neke takve. Da, mislim, ali okay. Oni su verovatno, mislim, na nekom osnovu prepoznavali, pošto u biologiji je jako važno da prepoznate nešto kao potential mate, znači neko ko može partner. Da bude partner. I verovatno je postojalo neki nivo kognitivni i kulturni koji je njima omogućavao da prepoznaju jedni druge kao kompatibilne. Kao članove iste vrste. Da, i ono što je tu, ima čitav koncept vrste, to je taj species recognition, ali da ne idemo sada u to. Što se samih neandertalaca tiče, ono što je jako zanimljivo, opet i u njihovu odbranu, neandertalci su ekstremno sposobni ljudi bili, koji su preživljavali u brutalnim uslovima. Znači, trebalo je tog mamuta uloviti, recimo. Neke stvari koje doživljamo kao najljudskije, u smislu ornamenti za samoukrašavanje, paleoumetnost, muzika, sahranjivanje, potencijalno se vezuju upravo za neandertalce. Tako da, neandertalci su, by the way, u prosjeku imeli veći mozak od modernog čoveka. Mislim, ja sam ubeđen da kada bi uzao neko neandertalsko dete, kad bi mogao da ga uzmeš i da ga staviš u neku školu, možda bi bilo sjajan matematičar ili podcaster ili šta god. Dakle, nisu bili... Nemoguće danas reći na osnovu podataka kojima trenutno raspolažemo, o anatomiji, o genetici, o ponašanju koje kroz arheologiju proučavamo neandertalaca. Neandertalci više definitivno nisu taj subhuman neki moment. Dakle, oni su i tekako ljudi i pravda za neandertalce. Eto.
Sad, u tom kontekstu, kako evolucija jezika tu funkcioniše? Pa oni su godinama mislili da ne, ne, neandertalac, što kaže Jean-Jacques, on možda je govorio, ali nije pričao kao mi. Ja kažem šta, pa da nije pričao francusko. Ja, to je kolonijalni način posmatranja. Pa, da. Prilike, da, da. Ali dobro, nećemo da imenujemo ko je. Bolje nemojte više. Iako nego što sam htjela da vam kažem, postojale su neke ideje da, ovaj, da oni jednostavno nisu imali aparaturu koja je mogla da, da omogući govor. Međutim, hioidna kost, ova podjezična kost, koja je jako važna u govoru, je nađena u Kebariju, u Izraelu i mislim ona je potpuno identična sa modernom ljudskom hijednom košću, možda malo veće, bio veći čovjek. Što ukazuje na prilično moderni govorni aparat. Da. Ove, a, Paolo... a kognitivno, mislim još i kad imate homo erectusa, znate, kad imate one alatke, kao, ste nekad videli one bifase, one sekire. Da, da, vi tako ne, naravno, da. E, one su savršeno u obliku suze. Da, savršeno lepe. Ja sam gledala jednu, to me je fasciniralo još kad sam bila studentkinja u Saint-Germain-de-l'Auxerrois, oni imaju taj muzej paleolitski i ovaj, ja sam otišla tamo to da vidim. Ima jedna sekira koja je ove veličine, koja nije mogla da se koristi. Niko nije mogao time ništa da radi. Ona je zaista pravljena samo zato da bude lepa. Da. I da je neko drži ono na, na znači, komodi. Govori, pa da, sad govorimo o estetskim kategorijama. Nema tragove pa upotrebe. Da. Nema ništa. Objekat, čak i bile, ima i neka teorija da su, da je možda postala neka seksualna selekcija, u smislu da su žene birale mužjake koje, muškarci koji mogu najbolji taj... koji mogu napraviti najlepšu tu. Bifa, pa koliko ih je onda pronađeno? to bi onda bilo more ovako tih sekira. E, ali upravo to, puno. Ove lokaliteti u Africi, neki su bukvalno mora ovako tih... upiše se od pravljenja, znaš. To a Boxgrove? Tamo sam je kopala, to je isto savršeno. Božanstvene su, prelepe, nešto neverovatno. U Britaniji. Da li ima još nekih onda elemenata koji ukazuju na te estetske potrebe neandertalca? Mislim, više su kognitivne nego samo isključivo estetske. Ja sam, jedan kolega Pellegrin, on je radio kao neke analize eksperimentalne arheologije. Sad, šta radite kada pravite taj bifas? Pravite tu... I sad on nama objašnjava kako pravi i sad mi sad pokušavamo da pravimo. Treba da vidite, moj prvi bifas je bio zaista... Kako se pravio? Prvo ko je kamen? Pa treba dobar kremen da bi se napravio lep, a onda da. Mislim ja sam uzela ovoliku komandišku kremena, znači nešto do dobrih 30 cm, to je bilo box screw. Koliko je teško to? Pa dosta, mislim. Ona, i onda uzmete alatku i okresujete. A koju alatku? E, možete neki onaj lutak. Jel mora bude nešto što je što je kompatibilno sa dobom? Imaš i tvrde i meke perkutere. I tvrde i meke perkutere. Znači uzmete oblutak, pa oblutkom okrešete glavnicu i onda uzmete finiju jednu, ne znam, neki rog od životinje i onda njime okresujete finije slices. E, moja alatka je na kraju ispala otprilike jedno 5 cm visine i 6 cm debljine, što mislim, ne bi se nikad udalo da su po tome merili. Tako da nije bilo pretjerano dobro. Međutim, kad nam je on objašnjavao kako se to radi, u jednom momentu primetite da on svaki put kada okreće alatku, da vidi gde će da udari sledeću fasetu, znači gde će sledeće okresivanje da se desi, on stane u razgovoru i njemu ispadne jezik. I ja sam ga pitala baš to, ja kažem, mislim, alo. mislim, ono, jer on priča sve vreme s nama i radi, da. I onda samo u jednom momentu stanem, misli, kada? Planira. Znači, da. Definitivno i nama, a znači definitivno i našim precima je taj moment kada on okreće alatku da bi vidio gde će sledeći udarac da se desi, je moment planiranja. Znači, ukazuje na prostorno kognito, ne može, razmišljanje. Da. Ne može da se uradi tek tako. Ne može da je, date dete tu ti i ti moraš da imaš model a priori u glavi da, toga što želiš da napraviš.
Znači, možeš da imaš zamisao, možeš da imaš moć apstraktnog razmišljenja, planiranja unapred, što je vrlo specifična stvar, posebno kada govorimo o čoveku. Znači, kad posmataš razvoj deteta, to je trenutak kada se desi taj kvantni skok, kada ne samo kapira, nego ima svoje ideje. Da. I svoje asocijativne nizove i planiranje šta i kako, i na to ume da bude strahovito komično, ali i beskreno fascinantno. Znači, ume zaista, dete ume da te iznenadi na načine na koje ono nisi ni pretpostavljao. Da. Znači, bukvalno tom slobodom asociranja. Mali hominini. Pa da, ali slobodom asociranja koja nije opterećena društvenim kontekstima nikakvim. Onda, i onda šta se tu dešava da, u tim spojima. Da, tako je meni moja koca kad imala 5 godina rekla, pošto sam ja radila sa kostima, ona kaže, tako ćeš i kad baba umre, ti ćeš onda da spojiš njene kosti, staviš kožu i ona će ponovo doživi. Dobro. Ok, znači onda treba da pročitam Mary Shelley. Frankensteina u tom slučaju. Šta sam teo, u kako i drugim pokušajima ispalo? Pa nisu se posle malo rastio. Ali, zanimljivo je to, kakve veze imaju te facijalne ekspresije sa razmišljanjem? Da. Pa mislim ono... Znam. Kakav je to evolutivni ono bug ili kao rep? Pa dobro... Ima to, Ana Majkić to radi. Mm. Ana, naša koleginica sa filozofskog, ona se baš bavi time kao šta se dešava u mozgu i u ponašanju kada neko pravi ureze u pećini. Mm-hmm. Oslikava pećinu ili tako nešto. Tako da ima dosta zanimljivih stvari. No. Kakav li je bio jezik neandertalaca? To ne možemo da znamo. Nažalost, neke stvari nikad nećemo saznati. Mm-hmm. A neandertalci... Ali je bio verovatno kompleksan. E sad, to je ono što je problem. Svaki humani jezik ima fonologiju, morfologiju i sintaksu. Znači, imate zvuke koje kombinujete, imate reči koje se menjaju i imate nizove reči koje nešto znače. I sad ako majmun može da kaže daj bananu, on da poveže daj i bananu u rečenicu, to nije sintaksa. Jer ne podleže nekim pravilima, on u stvari samo hoće bananu, boli ga ovo za sintaksu. Ali svaki ljudski jezik ima i morfologiju i sintaksu na različite načine formirano. Kako je došlo do toga, to je potpuno fascinantno. Morati Ivana da pomogu. Ma ne, oni, da. Mislim. kad smo radili te neke kao poreklo jezika, što jel te... Ne može se znati, bilo je tih zanimljivih teorija, kao recimo ta teorija da je nastala iz onomatopeja. Mm. Znači, da se formiralo fonetski i da mi zapravo negde kao u jeziku danas imamo te neke uzvike ili u trenucima koji onomatopijski mogu da podsjećaju zapravo na zvuk koji bi proizvela to nešto što nas ugrožava ili predstavlja opasnost na neki način. Zvuci su jedna stvar. Ono što je stvarno važno je kada je došlo do sformiranja tih strukturalnih kombinacija koje zapravo, jer vi možete da izrazite i plan i prošlost i mislim svašta različito samo korištenjem različitih reči ili različitih položaja u rečenici. Da. To ne može nijedna životinja. Ono što može kroz arheologiju da se sazna jeste mi posredno u kompleksnosti dakle kultura i tehnologije koje su oni koristili, mi možemo da kažemo da li su koristili kompleksan jezik ili ne. Prosto od kompleksnosti ideja i dužine prenosa tih ideja, recimo imate u toj litičkoj tehnologiji, u artefaktima, tehnologije koje jako dugo traju, hronološki. Dakle, morale su da se prenose sa kolena na koleno i bilo su jako kompleksne. I kao i neka druga znanja, verovatno, kako zapaliti vatru ili kako... kako sačuvati vatru. Uloviti, da. Mislim, ta saradnja, kooperacija je nešto što je duboko ljudska karakteristika. Čovjek je visoko socijalno biće i opet lice si pomenuo, mi smo jedini primati koji imaju beonjače ovako kakvim. Upravo zato to se kroz prirodnu selekciju vjerojatno favorizovalo, zato što mnogo se govori kroz pogled. Upravo zato... postojanje tih beonjača nama omogućava da lakše protumačimo ono što je u pogledu druge individue. Kao belo platno. Socijalni kontakt.
Da, da, da. Znači... I interpretacija tih... kako se kaže, interpretacija nekog izraza lica, interpretacija stanja druge osobe. Kako to ranije nisam čuo nikada, dakle, da beonjače imamo zahvaljujući socijalnom, možda zahvaljujući socijalnom kontaktu. To je jedna teorija. Osmes i kježenje, dizanje obrva, sve to... Postojanje obrva. Da. Ali cela fora sa time je što se sada sve više naginje ka tome da je u stvari mozak, veliki mozak kakav mi imamo, se razvio upravo zahvaljujući socijalizaciji i kompleksnim interakcijama, navigovanje? Navigacija socijalnog konteksta. Jer je jako komplikovano znati u svakom momentu šta, ko, gde, kom, gde pripada. Samo zadrugu, na primjer. Jao, nemoj moj. Ne, ali to savršeno ilustruje kompleksnost tog prostora. Neandertalca, šta? Da, mislim, nismo... A, nemojte opet, ne vređite neandertalce. Nemoj, ja to... sam partial. Kada smo već kod neandertalaca, ono što je super zanimljivo opet za ovaj naš prostor ovde, mi smo pre par godina objavili taj rad o tom zubu iz Peštorine. Taj zub je starosti oko 110.000 godina, što je dosta staro, ali sad imamo i starije zubi iz jedne druge pećine koju profesor Dušan Mihajlović već godinama vodi istraživanje, iz Velike Balanice. Sada imamo ostatke ove ranih neandertalaca koji idu na 300.000 godina, dakle dosta stariji, koji su faktički najstariji u ovom delu sveta. Jedino što starije što imamo je u zapadnoj Evropi. Taj rad treba uskoro da izađe. Da, ali nedavno je Dušan, odnosno nam, svima, cijela ekipa, objavljen rad u kojem on objašnjava da alatke koje imamo istovremeno na tom lokalitetu, znači neandertalci najverovatnije dolaze sa zapada na ovaj prostor, ali alatke koje imamo, čitav niz alatke u stvari dolazi sa istoka. Iz Izraela, znači sa Levanta. Znači imate opet Balkan, ono... Kao mesto susreta. Kao raskrsnica, središte. I vrlo moguće da je isto i ono što zovemo source of culture production, ali kako bi to... Da isto je izvorište nekih novih kulturnih ideja. Ideja, tradicija. Baš zbog toga što se tu susreću grupacije, različite grupacije. I šta je to po čemu se razlikuju onda neandertalci sa ovih prostora u odnosu na, ne znam, neandertalce sa zapada ili sa istoka? Pa za sad ne možemo da pričamo o razlikama, pošto prvo smo ustanovili da oni postoje ovde i to na osnovu vrlo malog broja zuba. Koliko broja zuba? Koliko ne, sad imamo negde oko 8, jel? 7-8, da. Da. To gde se čuvaju ti zubi? Ovde u Beogradu. Da. Gde? Pa, oni će biti na trajnom čuvanju. Na trajnom čuvanju će biti u Narodnom muzeju. A za sad su u okviru zbirke paleolita i mezolita na Filozofskom fakultetu kod profesora Mihajlovića. Ali i Peđe. I neki su na analizama. Na znači svaki dan se igraš sa zubima neandertalaca? Ne sme da ih dira, osim kad sme. My precious. To se ne otvara i ne dira, osim kad se otvara i dira. Prosto ne želim ni da kontaminiramo. I sad jedan... Kako se kontaminiraju, ono šta? A ostaviš svoj DNK. Recimo, ili proteom, ili se, ako su nam suvom, onda se isuše pa pucaju. Mislim, to... Da. I ono što je... Da se vratimo sad na kratko, pitao si kako istražujemo zubi i tako dalje. Mi uglavnom radimo sa tim mikro CT skenovima koji vrlo prave, na osnovu njih može da se naprave vrlo precizne, detaljne, trodimenzionalne rekonstrukcije tih zubi. Zamislite, to je u stvari rentgen. Da. I sad se svaki slajs od 2 mm ili manje. Jednostavno slika. I onda kad vi sklopite sve te slike, napravite 3D model. I onda vidite i ono što je unutra, i ono što je spolje, i ono što je između. Tako da, mislim, ne moramo više da isečemo da bismo gledali šta se dešava unutra, nego vidimo sve. I koren, i pulp chamber, i mislim sve živo. Tako da to, u stvari, to je neki model. I onda Peđa radi
statistiku i, da. I geometric morphometrics. Da. A šta ja radim? Vi mislite. Ja mislim. Ali u svakom slučaju, super je zanimljivo zato što ti u tom ovaj softverskom okruženju se igraš sa tim. Ti možeš da skineš čitav gleć, da vidiš šta je ispod gleći, da vidiš kakva je zubna šupljina, pulpna šupljina, kojeg je oblika, da vidiš kakvi su koreni. Šta nam govore ti koreni, ti gleđi, te zubne šupljine? Svašta razne. Svašta nešto. Recimo, jedna od karakteristika, ne zna se zbog čega, ali kasni neandertalci, kasni pripadnici vrste neandertalci imaju tanju gleđu od modernog čoveka. I sad, recimo, ovaj naš zub iz pešturine, takođe ima tanku gleđ, relativno tanku gleđ, što je još jedan od faktora koji nama pokazuje to definitivno neandertalac u pitanju. Tako da, što samo želim da kažem, ti tom nedestruktivnom metodom skeniraš te osetljive i dragocene primjerke i onda ih ostaviš, pohraniš ih i gotovo čitava naša analiza se zasniva na radu sa virtualnim modelima. Pomeri samo mikrofon više ka njoj. Ne, ka njoj, tamo ruku skroz celu pomeri tamo, pošto se često okrećeš ka njoj, pa onda... O, da. Znaš, da. A mora čovjek. Moramo da pazimo i na to. Da. Živini. Nije problem nikakav. Ono što je zanimljivo za ovaj prostor je u stvari što smo mi negde 2006. ili 2008. našli jednu deo vilice mali. I gde? Kad smo u Balanici, znači to je u Sićevačkom klisuri, ovaj lokalitet što je blizu Peđa pominjao, mi imamo tri lokaliteta, Mala Balanica, Velika Balanica i Pešturina. Ta tri lokaliteta pokrivaju od 500.000 do 100.000 godina pre naše ere i malo kasnije, znači negde do 20.000 godina. Znači imate slojeve koji su ono, bukvalno prate neki pola miliona godina evolucije. Na jednom vrlo kratkom, vrlo uskom prostoru, to je Sićevačka klisura, Jelašnička klisura. Da. To je sve tu Nišava i ono, na nekih 10 km od Niša. I onda kad smo tada našli tu, to je prvi nalaz, prvi... Taj deo vilice. Da, prvi deo vilice. I to smo analizirali, Dule i ja smo mislili da je to nešto 250.000 godina, nismo imali datum. Datum je komplikovana stvar za određivanje. I onda kad smo to analizirali, ja sam ustanovila da uopšte nema nikakvih neandertalskih tragova. A očekivao bi čovek? U tom periodu bi čovek očekivao u Evropi da budu neandertalci. E sad, ovo je nešto malo starije, znači negde između 500 i 400 hiljada godina, sam može da bude da je nešto što možda će jednog dana postati neandertalac, odnosno, ali nema apsolutno ništa ni na koji način da indicira ni na zubima, ni na morfologiji vilice, da je to bio jedan. E onda se, to je u stvari bio prvi nalaz koji je nas naveo da razmišljamo o ovom prostoru kao nečemu drugčijem od zapadne Evrope. Znači prostoru koji je mogao da ima i druge populacije osim neandertalaca. I onda se ispostavilo da je 2019. jedna naša koleginica iz Grčke, Katarina Havati, objavila da, pošto kako ide teorija evolucije, znači imate Homo erectus je izašao iz Afrike, rasprostrao se i tako dalje. Onda imate srednji pleistocen, niko nema pojma šta se dešava tu. I onda imate 40.000 godina pre naše ere ili 60.000 godina pre naše ere, moderni čovjek izlazi iz Afrike i onda... Pojavili su u Evropi pre 40.000. I pojavljaju se u Evropi pre 40 i neandertalci izumiru. I sad sve se baziralo na tome kako objasniti zašto neandertalci izumiru, odakle moderni čovjek, smatralo se da se sve to dešava u zadnjih 100.000 godina. Da je moderni čovjek nastao 100.000 godina. Mislim, to je bila paradigma čitavih od 87. recimo, da. Pa sve do... 2010. kada je objavljen prvi taj dokaz da su se neandertalci i moderni ljudi mešali, da su imali offspring, da su imali decu. Potomstvo. I to potomstvo koje je moglo da da svoje potomstvo, tako je. Jer su ovi bili neka recimo četvrta generacija
posle mešanja. Ali to je dalje ne objašnjava zašto su nestali? Ne objašnjava, ali mislim, u svakom slučaju pokazuje da su oni mogli da se mešaju sa modernim ljudima i tek tada je to prihvaćeno. Međutim, postoje pokazatelj, recimo u Krapini, u na Bliskom istoku. Da, Krapina je praktično jedan od najstarijih neandertalskih lokaliteta, ima puno neandertalaca i to je u Zagori, Hrvatskoj. U Krapini i na Bliskom istoku i u Grčkoj postoje, neandertalci imaju neke karakteristike koje ih malo izdvajaju od ovih standardnih neandertalaca. I postoji velika mogućnost da su se oni mešali sa nekom drugom populacijom, hibridizovali, što kažu, i da zbog toga su različiti. Tako da ceo Balkan i ceo Bliski istok ukazuje da su u stvari tu postojale više nego jedna populacija, da to ne. I sad ona je 2019. objavila to da su, recimo, najstariji moderni ljudi u Evropi se pojavljaju 210.000 godina pre naše ere. A neandertalci se na istom lokalitetu pojavljuju nekih 50 godina kasnije. 50 godina kasnije? 50.000 godina. Pardon. I sad, to menja znatno sliku, jer izgleda da je da ovaj istočno-mediteranski prostor u stvari imao dolazak iz Afrike, tih modernih populacija, više puta. Oni su dolazili, pa mislim, baš im nije uspelo, tamo su neandertalci. Da. I onda se oni ili utope u te neandertalce, postanu neandertalci, ili jednostavno nemaju dovoljno moći da se prošire, jer su neandertalci već zauzeli tu ljudsku ekološku nišu. A ono što je isto zanimljivo u celom tom kontekstu je da su genetičari, naš kolega Kozimo, genetičari su ustanovili da je došlo u Evropi do mešanja između neandertalaca i modernih ljudi negde 270.000 godina pre naše. I više. I više. I više. Possibly više, Brulo, ali to je neki ono. Znači da postoje, a ovi se pojavljuju 50.000 godina kasnije, tako da to govori o jednom anahronom... Pa ne samo to, govorim vam da vi imate potencijal, da se te populacije u stvari mnogo više kreću nego što smo i ikad mislili. Da. Ovi neandertalci idu sa zapada, kultura dolazi sa istoka, dolaze i moderni ljudi tu i tamo, znači i u Izrael i u Grčku imamo moderne ljude pre 130.000 godina, 170, 210. Znači, postoje ti neki prodori tih ranijih. E sad onda, pošto ova balanica... Koliko se oni zadržavaju? Pa, mislim, koliko uspeju. To mi ne možemo da znamo, jer oni ne ostavljaju permanentnog traga. Znači, oni su došli, tu su jedno vreme živjeli, možda to bila neka malo manja grupa, malo veća grupa, i onda su se ili utopili u neandertalce, ili su nestali. Tako da je to neki poenta, mislim, celog tog istočnog Mediterana, da oni u stvari, ja mislim da oni non stop negde tu cirkulišu. I da zbog toga imate tako neobične, mislim, varijante. Na, ovakvi, attenuated neandertal, nešto. Jeste neandertalac, ali malo drugčiji i tako dalje. Šta je na kraju bilo s tom vilicom? Pa ta vilica je nama poslužila u stvari kao razlog da razmišljamo kako bismo nazvali tog čoveka, mislim, ko bi u stvari to bio. Mislim, ja mislim da je to neki Afrikanac, da je to nešto što je došlo iz Afrike, znači u tom nekom ranom periodu. Jer ti bilo više i bilo je puno tih prodora iz Afrike, iz istočne Afrike u Aziju, Malu Aziju i u Balkan. Da, ja sam poreklom iz Somalije, pa sam upoznat malo sa njihovim tamo, ali sad to je ovdje imamo kao stavku, više pokušaja naseljavanja anatomski modernog čoveka iz Afrike, zapravo to... Pa to je upravo što je Mirjana rekla, do sada se mislilo da je pre nekih 40-ak, možda čak i 40, ajde, 5-6 hiljada godina, po prvi put imamo neko trajno naseljavanje modernog čoveka u Evropi. I od tad pa nadalje, dakle, imamo gašenje neandertalaca i ovi moderni ljudi su jedina onda vrsta koja živi na teritoriji Evrope. Međutim, kao što je rekla Mirjana, ova novija istraživanja su pokazala da tu uopšte ne mora da znači da je tako. I taj sam primjer da je pre 210.000 godina imate
faktički verovatno moderne ljude na Peloponezu, a onda na u istoj pećini, nešto kasnije, 50.000 godina imate neandertalce, znači da su neandertalci potisnuli moderne ljude. Znači da je bilo mnogo više kretanja populacije i pričam ekstremno kompleksno. Ono o čemu nismo govorili, da bi malo shvatili ljudi, iako je Homo erectus može biti vrsta od koje su nastali kasniji homini, kao što su neandertalci i modern čovek, i sam Homo erectus na teritoriji jugoistočne Azije do pre nekih stotinak hiljada godina opstaje u tim džepovima. Pa na ostrvima imamo te neke ostrvske fenomene, kao što su Homo luzonensis, Homo floresiensis, dakle, koji su patuljast ljudi. I krstili su ih kao hobiti. Zato što su njih su relativno skoro pronašli. Da, to je baš nešto skoro. 2000 tih. A luzonensis je pre par godina, faktički. To je, to je nešto ne u Kini, nego... Luzonensis su u ovoj Filipini. Filipini, da. Da. Tako da pokazuje da je ljudska evolucija i diverzitet vrsta, ovo sadašnje stanje da imamo samo jednu vrstu je kao izuzetak. Do relativno skoro je bilo puno različitih populacija, hominina, vrsta, jel te, širom starog sveta. Pa recimo, možda neki od najranijih modernih ljudi, mi imamo u Severnoj Africi pre nekih 300.000 godina, to je kao trenutna paradigma, a u isto vreme imaš možda jednog dosta primitivnijih hominina sa manjim kranijalnim kapacitetom u Južnoj Africi, Homo naledi, koji je otkriven, koji sličan po hronologiji. To je nešto što danas naravno ne postoji. Koji u stvari više kao Australopithecus. Mm-hmm, upravo tako, možda kao čak. Kao da je verovatno neki Australopithecus koji je jednostavno opstao. Nastao da živi u tom delu, nikoga nije gnjavio i mislim... Da, znači kad govorimo zapravo o tome da je, postoji čovek na planeti Zemlji, postalo je više različitih ono iteracija čoveka i da su različiti čoveci. to je interna fora. Sa svojim bratom Milošem sam tako mozgao i pričali smo i kao razmišljam, okej, ukoliko kao raj postoji, kad se tačno raj otvorio, za koju vrstu? Kad je krenuo kao... The origin of religion. Da. Da li Homo erectus išao u raj? Ali stvarno sva što vi taj Miloš pričate. Mislim kao... Ko je fac? Tako da... Gde su neandertalci onda završili? Evo u meni, mislim. Da. Ti si raj za neandertalce. Pa ja sam njihov pobornik. Ja sam čak razmišljao jednom trenutku. Ja i koleginice naše dobre Senka i Sofija sa Filozofskog fakulteta, kao, da mi osnovimo neandertalsku stranku. Pošto se ovi kao sad pozivaju na Srbi narod najstarija, mi kažemo, ma ne, mi smo originalni Evropljani neandertalci, kao ajmo srpska neandertalska stranka. Totalno... Ja mislim da ja bih se potpuno... Ja bih se vas glasala odmah. Je li to i komad vilice, odnosno taj čovjek dobio ime na kraju? E, da. Pa još nije. Mislim, mi sumnjamo da bi on mogao da pripada vrsti koju smo mi nazvali Homo bodoensis. Ali nismo nazvali vrstu na osnovu te vilice, nego smo tu vrstu nazvali na osnovu istočnoafričkih ostataka iz Bodoa. Zbog toga što mislimo da je ova vilica u stvari vrlo slična nekim afričkim varijantama, to mislimo, ali ne znamo, zato što treba tek da uradimo analize da vidimo da li je naša interpretacija korektna. Ali ono što je u stvari zanimljivo za tu vilicu je što ona u stvari povukla nogu, što ne kažu da... jednostavno počne da se prihvata da su dve vrste živele istovremeno u Evropi. I da. Kretale se sa Bliskog istoka i iz Evrope tamo nazad. Tako sretale da se. Posretale se. Tako li su sukobi njihovi izgledali? Sigurno ih je bilo. Zavisi sad. Kada je... Kad imate saber-tooth tiger sokolo i kad imate tako velike... predatore i takve stvari... onda vam ovi što izgledaju prilično slično vama dođu saveznici. Dođu kao ajmo baju da u orte ćemo da bijemo ove ostale. Mislim, pitanje. Noć pre 300.000 godina.
Znaš, ono, kao, vatra, sigurnost, tamo svašta nešto može da te pojede. Mislim, sad smo mi apsolutni gospodari planete naše, jel te? Mi smo ono apex predatori i kao ubijamo sve živo, jeste. A ne, do nedavno, geološki nedavno, nije bilo baš tako. Znaš, kao, da. Bilo drugi stvari koji zaista mogu da te pojedu i kapiram da je kooperacija bila možda važnija nego sukob, nego sukobi prostor radi opstanka. I drugo što ljudi male grupe nisu bile... nužno, ljudi se ne sukobljavaju nužno, to je neka, to su neke teorije ovih kasnijih perioda, u stvari, kada vi imate velike aglomeracije ljudi. Da. I onda one imaju svoje različite interese i tako dalje. Kolaboracije, altruizam i kooperacije su... Starije od sukobljavanja. Vrlo važne za ljudsku evoluciju. Da. To je Kropotkin pisao još. Da. I važne su i danas za ljudsku evoluciju. Jer pa, suprotom, bilo bi dobro, ali nažalost... vidimo kuda nas sukobi zapravo vode. Ovi divlji... Delo je kao kliše. Ovi divlji neandertalci nas sve pobiše. Delo je kao kliše. Delo je kao neko opšte mesto, a zapravo je daleko dublje značenje od toga. Sigurno, da. Evolucija kooperacije. Vrlo zanimljiv fenomen. To samo da vas prekinem za sekund, ako smijem. Ljudi imaju dve stvari po kojima se odlikuju. Mi moramo da koristimo alatke. Znači, mi ne možemo da preživimo bez alatki. Tako da smo ono obligatori, kako se to kaže kod nas? Obavezno. Obavezni. Nužni. Jednostavno nismo u stanju da preživimo bez alatke. Druge životinje mogu da koriste alatke, ali ne moraju. Mi moramo. I druga stvar koju moramo, to je da moramo da budemo članovi zajednice. Mi smo ekstremno socijalna vrsta. Osim asketa ovih koji se povlače u pustinje. Dobro, I oni imaju svoje zajednice. I oni imaju svoje neke varijante komunikacije. Ali mislim, ljudima je apsolutno zašto je COVID bio strašan svima. Zbog izolacije. To zaista poremećuje psihologiju čoveka, mislim, i jednostavno način na koji mu funkcionišemo. I sad, zašto su Zoomovi i ostale stvari postali toliko važni u ljudskom životu? Jednostavno zato što morate da imate neku bazu, neku grupu sa kojom možete da komunicirate. I te grupe su u stvari produktivne, odnosno one su izvor našeg visokog kranijalnog kapaciteta i takvih stvari, znači svega onoga što je vezano za čoveka. Međutim, postoji kontraproduktivno kada se identitet sa grupom u stvari onda suprotstavlja ostatku grupa. Mm-hmm. To je problem. Tu smo došli do tačke. Pre toga možda da pomenemo taj rad koji tek treba da bude objavljen u trenutku kada mi ovo snimamo. Da, prihvaćen. Prihvaćen. Da. U čemu se radi? Pa, hoću ti ja. Naravno. To smo već pomenuli, ali u toj jednoj od tih pećina u blizini Niša u Velikoj Balanici u sloju starosti oko 300.000 godina imamo ostatke više ljudskih individua. I ti zubi su jako zanimljivi, između ostalog zato što među tim zubima imamo ostatke, imamo prvi gornji molar, dakle, koji je vrlo, vrlo taksonomski osetljiv. To je peđin omiljeni zub. Zub. Dakle, koji je to zub? Peđin omiljeni zub. Da. Peđa, koji ti je omiljeni zub? Gornji? Prvi gornji molar. Šestica, što bi rekli ovi... Šta bi rekli? Šestica. Da. Gornja šestica. Jeste. Zato što neandertalci imaju vrlo izvedenu formu tog zuba. Znači, kod neandertalaca su ti zubi naglašeno romboidni. Ta neka kvržica, hipokon, je relativno velika i isturena, a sami vrhovi kvržica su orijentisani kao unutra. Tako da je unutrašnje okluzalno polje manje nego kod modernog čoveka. A modern čovek praktično zadržava primitivnu formu kao i Homo erectus i drugi hominini. Dakle, više kockasto oblik, outline, dakle, tog zuba i kvržice nisu orijentisane kao unutra i taj hipokon nije toliko relativno veliki u odnosu na ostale kvržice. I zub je dobar da odrediš vrstu kada nađeš. To jest da kažeš da li je neandertalac ili nije neandertalac, da budemo precizni.
Ovaj naš zub pokazuje da je definitivno pitanje neandertalac. Ali? Šta više, da odgovara najranijim populacijama neandertalaca iz zapadne Evrope, morfološki. Tako da mi sada imamo najstarije ostatke neandertalaca faktički u ovom delu sveta, van zapadne Evrope, što je jako, jako važno. A takođe iz jednog mlađeg sloja, a to će biti jedan od budućih radova, takođe imamo taj zub, tako da... Isto je neandertala. Moguće je da imamo više horizonata naseljavanja neandertalca. Možda je 100.000 godina taj jaz između hronološki, između ovih neandertalaca i tih kasnih. Ono će biti zanimljivo detaljno uporediti te populacije sa tog lokaliteta. Tako da, možete i vi, ako želite nešto da... ne, što vas sam rekla, mislim, to je definitivno, imate neandertalce koji dolaze sa zapada, Španije, da. I onda imate ove moderne ljude koji su u stvari moderne ljude koji su dolazili tu tamo s vremena na vreme iz Afrike i onda imate tu način pravljena alatki i taj package tehnološki koji dolazi sa Levanta. Tako da u stvari vidite na jednom malom prostoru neverovatno koliko su kompleksne da. Te kretanja, populacije, ideja. Ono, sve ono što mi to nismo, mislim, što jednostavno nije uopšte ulazilo u neku ideju o tome kako izgledala evolucija. I ono što je sad stvarno zanimljivo, što ovo sve, ovo što mi sad radimo, u stvari na, ono, na vrhu nekog promene paradigme u evolucionoj nauci, odnosno u načinu posmatranja evolucije hominina u Evraziji. I onda naravno i u Africi. Pošto sve je opet ide iz Afrike. Pošto svi ti nove vrste uvek nekako dolaze iz istočne Afrike. Da. To ti je kao neki centar gde se neke čuda dešavaju i onda oni... Žarište. Da, neko da. Žarište. A mi smo i u malo dubljoj prošlosti ovaj prostor takođe jako zanimljiv. Recimo, na prostoru Balkana imamo možda najranije hominine pre ovih afričkih australopitekusa koji idu na nekih možda 7 miliona godina, između 7 i 6 miliona godina, imamo ostatke iz Grčke, iz Bugarske, imamo tragove dvonožnog kretanja sa Krita, što je fascinantno, koji idu na 6 miliona godina. Tako da i što se te dublje prošlosti tiče, ovaj prostor može biti jako interesantan. Mi smo to pokazali isto u jednom radu koji smo objavili pre par godina, gde naš kolega Zoran Marković, doktor Zoran Marković iz Prirodnjačkog muzeja je otkrio taj lokalitet u blizini Šapca, odnosno Vladimiraca konkretno, gde smo našli dva zuba majmuna fosilnog koji idu na nekih 3 miliona godina. I to je, Kako je izgledao taj majmun? Pa kao današnji pavijan, kao babun, ali krupan. Kao najkrupniji neki od današnjih pavijana. Pavijan je još jedna karakterna osobina koja... pa sve to završi na Balkanu, šta da, to vam kažem. Da, Boga mi i dolazi sa Balkana kako stvari stoje. Yes, I vrlo zanimljivo kako zapravo na ovom podneblju, generalno za ceo svet to važi istoriju čoveka kao takvog, ali kako je ovo podneblje od uvek bilo mesto susreta i migracija i mešanja i da to nije stvar samo danas i pre 100 i pre 500 godina, nego da to zapravo tako oduzeo. Ali zamisli kontekst ovde, to je pre neki 3 miliona godina, to nije ni još uvek pleistocenska epoha, već pliocen, kraj pliocena. Zub tapira je recimo nađen u istom sloju, dakle, na tom lokalitetu, a tapiri naseljavaju gusto pošumljeno ono, tople šume, tako da definitivno bilo drugačije. Što znači da je ovaj naš prostor zabavan. Jako zabavan. I što se tiče te dublje prošlosti i te takođe duboke ali nešto mlađe prošlosti vezane konkretno za fosilne ljude. I mi ćemo u buduće nastaviti sva ta naša istraživanja, imamo puno raznoraznih ideja i stalno nešto kuvamo novo. Da. Hajde sad onda da pređemo tog Homo bodoensisa s obzirom na to da tako se zapravo inicirao ceo ovaj razgovor i želja zapravo za ovim razgovorom, jer to je bila stvar koja je došla do vesti na neki način. Da. Šta, ajde, da,
ceo kontekst, dakle... Sad ću da vam dam kontekst u kratkim crtama. Znači, kad smo 2011. uspeli da objavimo to i da kažemo nije neandertalac, i to je u Evropi ne neandertalac, znači to je bio big deal. I onda sam ja gledala šta bi to moglo da bude. I onda smo radili neke analize sa kolegama iz Engleske i iz Nemačke. I govorimo onda... o vilici što je pronađena u kod niša. I zubima u vilici. Da. I onda smo radili analize tih zuba i ispostavilo se da su... Samo se, u tom trenutku niko na svetu ne zna. Ili kao... Pa mislim, ne, jednostavno nije... Nije postojao. Komplikovano je, zato što... Eto, sad bismo morali da uđemo jako duboko u istoriju paleontologije, paleoantropologije. To je malo, nemamo toliko vremena. Okay. Jednostavno, za Evropu se uvek smatralo, znači, Homo erectus i onda tamo onda imamo neandertalce i onda je sve to neandertalac, ovakav neandertalac, onakav neandertalac i tako dalje. Sa Balkana ništa, praktično postoje jedan Petralona i ta Apidima, ali niko nije detaljno objavio i ta Petralona je komplikovana zato što liči na neandertalca, liči na neandertalca. I onda sam ja rekla, ok, ovo nije neandertalac, tačka. Jednostavno nećemo da ga... Kad smo dobili datum od 500 do 400 hiljada godina pre sadašnjosti, e, onda smo rekli, ok, to je znači srednje pleistocenski, odnosno čibanijanski, ne neandertalac u Evropi. Sad, kako zovete to? Meni je to nerviralo, mislim, i onda su ove moje kolege s kojima se radile insistirali da to bude Homo heidelbergensis. A Homo heidelbergensis, to vam je jedna vrsta koja, kad ne znate šta je, a u srednjem pleistocenu, onda je znači Homo heidelbergensis, jer, mislim, i onda sam ja rekla ne može. To je po nekom Heidelbergu ili... Nađen u blizini Heidelbergu. Da, po jednoj ovaj mandibuli, koje, odnosno donjoj vilici iz Mauera u okolini Heidelberga. E sad, oni su insistirali da bude Homo heidelbergensis, okay, ne mogu da se bijem s njima, ali mora da bude sensu lato. A sensu lato znači ono kao tu negde, nešto liči na Homo heidelbergensis. U širem smislu. U širem smislu značenja. Znači možda bude bilo šta. Okay. I onda sam je, kad god sam pravila analize, trebalo, znači, srednji pleistocini čovek iz Afrike, srednji pleistocini čovek iz Azije, srednji pleistocini čovek iz Evrope. Pa onda imam problem, srednji pleistocinski čovek iz Evrope koji liči na neandertalca ili koji ne liči na neandertalca. Jer sad se postavlja da imamo dve populacije u Evropi. I onda smo 2019. Chris i ja organizovali jedan skup na našem. Ko je Chris? Kolega sa Havaja. Koreanac sa Havaja. Yeah. Chris i ja smo napravili jednu sekciju gde smo ono kao šta da radimo sa heidelbergensisom. I onda mi smo imali to i sa Peđom i sa ovom Sjeđue iz Pekinga. Imali smo taj jedan poster, pošto je bio poster session, i imali smo gde smo mi pokazali kako otprilike taj kompleksnost izgleda i gde se pojavljuju kao i karakteristike ljudi. I to je sada negdje kako smo to radili. To je dosta kompletno. I izvinite, i zašto Homo heidelbergensis nije baš najbolja termin uopšte vrsta? Tada smo još pokušavali da smestimo Homo heidelbergensisa da nekako bude u istočnoj, na istočnom Mediteranu. Da ako se kaže Homo heidelbergensis, znači da se potpuno isključe sve ove, da jedino tada ima. Ako Mauer, to je pod uslovom da Mauer nema nikakvih neandertalskih traga. To je taj prvi heidelbergensis na osnovu koga je vrsta definisana. I onda smo došli do zaključka da Mauer ima nekih neandertalskih tragova, da to u stvari sve pada u vodu, da bi to trebalo jednostavno da se, brate, baci u vodu i sad šta ćemo? Da se zove neandertalac. I sad smo smislili da napravimo neki članak koji će da objašnja zašto treba ukinuti neandertalce. Odnosno, heidelbergensis. Nemojte neandertalce. I sad, krenemo da radimo na tome, ja napravim neki koncept članka, znači taksonomija je nauka iz 18. veka, ovo ne funkcioniše, ajde da rešimo se više tog heidelbergensisa i da ga zakopamo. I onda Chris dođe na ideju, ali moramo da imamo nešto bolje da ponudimo.
ajde da nazovemo novi species, pošto je moj osnovni problem je što ja imam osjećaj da je ova balanica Afrikanac. Čak i ako i nemam balanica. Zasad ove mandibule iz balanice, okay. Da je iz Afrike. Čak i ako to nije tačno, postoji mogućnost da se afrički te populacije dolaze do istoka, do Bliskog istoka i do, ne, i da se šire na, prema Kini. Okay. To znamo. Iako, ali ne možemo da koncipiramo sliku, ne možemo da napravimo neki, ne možete ni drvo da napravite ono, ako nemamo način da nazovemo to. Ako ja za sve kažem srednje pleistocenski evropljanin, ne neandertalac, ali onda moram da budem specifična, ne neandertalac, srednje evropljanski evropljanin, neandertalac, srednje pleistocenski evropljanin koji možda ima neku mešavinu između neandertalaca. Mislim, kao stvari su žanrovi u metalu. Potpuno besmisleno. Da. I onda, mislim, je ideja bila, pa dobro, ajde da smislimo do tog Afrikanca, ja sam ranije još htela da ga nazovem sa nekim afričkim imenom. Jedino afričko ime koje postoji za srednje pleistocenske hominine, to je Homo rhodesiensis. A to, mislim, zaista... Hajde da otvorimo temu. Pa, mislim, imenovanje je važna stvar i one pokazuje, brate, da je ta naša nauka jednostavno na kolonijalna nauka. Vi išli Britanci, brate, kopali tamo rudnike i onda im ovi nesrećni rudari doneli i fosila i onda oni su nazvali fosila po Rodesu, odnosno Rodezi, koja je tada bila njihova kolonija. Nepriznata država. Niti su Afrikanci se pitali, niti su se pitali bilo koji drugi, niti ima ikakve logike, mislim da to bude tako, ali eto, tako je. Da. A Rodezi je dobila ime po... Cecil Rhodes, koja je jedna vrlo diskutabilna istorijska figura. Pa kao kad bi neko bio nazvao nešto po ovom belgijskom kralju Leopoldu, koji je tako sekao ruke ljudima iz čista mira i takve stvari. Upravo, mislim, to uvredljivo je za ljudi u Africi danas, definitivno. Da. I niz ima pa nije pokreta. Uvredljivo, nije to poenta, da. Meni. Ne, mislim, to moguće point, da bi, jeste da neki ljudi uvredljivo. U Africi bi, ako im je uvredljivo, trebali sami to da reše. Mm. Uvredljivo je bre meni kao paleoantropologu da se pozivam na Cecil Rhodes. Da kažem, ja sam paleoantropolog sa Balkana i ja ću sada da kontinuirano nastavim da prihvatam kolonijalnu praksu paleoantropologije. Dušan i ja, otkad radimo ovde, sarađujemo sa jako puno različitih inostranih institucija. Mm. Ali je poenta u tome što ovo, naš tim i naš način rada nije kolonijalni. Mi radimo potpuno i tamo gde radim, mislim, u drugom kontekstu, gde nisam lokalna, kao što je u Kubi i to, ja radim sa lokalnim ljudima, lokalnim stručnjacima, baš zbog toga što oni znaju više nego ja. Što imaju bolji uvid u taj materijal nego što mogu ja da ga imam koja sam padobranom sletela negde. To nije samo problem paleoantropologije, to je problem i ekologije. Dođe vam neki padobranac iz Amerike da vam kaže šta vi treba da mislite o svom environmentu. I onda vam nađe tu da niste ovo dobro uradili, niste ovo i da treba ovako i treba onako, što apsolutno nikakve veze nema sa lokalnom kulturom, lokalnom klimom, lokalnim, jer on zna bolje. Zato što mi svi sa zapada znamo sve bolje nego bilo ko drugi. I mi smo internacionalna community. Mi smo oni koji određuju šta će ceo svet da misli. Pa za... Da, i kako će ceo svet to da naziva? Ima ta, e sad, to je poenta. Nazivanje je jako... Imenovanje je važno. Imenovanje je nešto što jako... U mnogim aspektima života, ne samo u paleontologiji. Da. Kako ćete nešto nazvati, pokazuje, to je power relationship, to je neki odnos snaga, ko imenuje, šta imenuje. Čak i jedan od reviewers rekao nama, kao pa, besmisleno je da kao novu afričku vrstu imenuju beli antropolozi. Ja sam to rekla prvo, mislim, Chris je Koreanac,
Šjeđue je kineskinja, a Peđa i ja nismo zapadnjaci, prema tome nismo beli. Ne. Kako god da ga okreneš, oni Balkan ne smatraju Evropljanima uopšte. Ne, da, ako misli na boju kože, ja mislim da onda bi stvarno trebalo da se zabrinemo za mentalno zdravlje tog reviewera. Izviniš, da si rekao? Taj termin uopšte da koristi u review je meni bilo skandalozna stvar. U recenziji? U recenziji. Čovek napiše beli antropolog, da, strašno. Mislim, da. A pazite, pritom je to garantovano. Beli muškarac. Da. Evropljanin ono. Nećemo par excellence. Par excellence, stariji, mislim, na osnovu svega onoga što smo dobili kao komentare, očigledno neko koje, mislim, vrlo uticajan. Znači, sada ti kolonijalni antropolozi praktično koriste dekolonizaciju kao ideju koja će da ospori nekom drugom da radi nešto. Tako da, mislim, cela situacija je vrlo apsurdna. Potpuno apsurdna. Okay, i u suštini oni žele da kontrolišu i terminologiju i stanje u nauci. Znači, oni su ti koji određuju da li nešto ok ili ne. I mi smo rekli, nećemo tako da se igramo. Onda smo razmišljali o tome, pošto postoji taj kod zoološke nomenklature, gde postoji komplikovani kod na osnovu koga definišeš nove vrste i druge taksonomske kategorije, rod, family i tako dalje. I sad razmišljali smo, želeli smo da odaberemo taj holotipski primjerak na osnovu koji se direktno vezuje za samu vrstu. Da bude prvo neki koji nije zauzet, na osnovu koga nije ranije definisana vrsta, a da bude dovoljno očuvan, dovoljno anatomije da predstavlja i da bude dobar predstavnik te populacije koju smo mi već shvatili da postoje. Dakle, da ima dovoljno odlika i karakteristika koje ga ostavlja. Da možeš da ga objasniš. Da, diferencija specifika. Ono, da. Da, i da je hronologija odgovarajuća. Aha, znači, ovaj naš fosil je oko 600.000, ne naš, on je nađen još 70. godina. Ali koji je naš holotip. On je star oko 600.000 godina. Na pravom je mestu, u pravo vreme, i ima pravu anatomiju, odnosno morfologiju, da nije izveden, da ne može da predstavlja pretka modernog čoveka. A da je opet različit dovoljno da nije opet moderni čovjek. Dakle, on ima manji kranijalni kapacitet. Recimo, konkretno ova individua ima oko... Pre nego što samo nastaviš sa tim elementima, koliko ostataka ste pronašli tog čovjeka? Ne, da mi nismo pronašli ništa. Aha, mi smo izvršili reviziju. Revidirali i dali novo ime. I to je isto nešto što je išlo uz nos, mislim, establishment. Aha, okay. U stvari, mi smo rešili da sada mi smo to uradili na osnovu tog, pošto uvek mora da se na osnovu jednog holotipa, onda imaju paratipovi, onda ima hipodajm. To su različite kategorije, znači ko sve pripada u tu grupu. I mi smo stavili da u tu grupu nalaza. Od poznatih nalaza pripada i jedan Evropljanin. Indicirali smo da možda i mala balanica pripada tu i stavili smo neke razne afričke individue i tako dalje, i čak ko bi mogao da bude predak svega toga. Sve smo lepo to uradili. Međutim, mi idemo uz nos taksonomskim pravilima. I koje onda su nam svima rekli, oni su svi pa kako to, pa oni ne znaju taksonomsko. Pa znamo. Mislim, proučili smo, nismo baš toliki debili. Da. Mislim, znamo koja su pravila, ali pravila su loša. Da. I sad ćemo, mislim, sad sledeća faza je da ćemo Chris i ja organizovati jednu konferenciju, naravno Peđa će biti tamo isto, koja će da dovede ljude koji imaju različit odnos prema taksonomiji i imaju stavove koji su dijametralno suprotni našima, i sednemo tri dana i da udaramo po toj taksonomiji, da vidimo kom obojci, kom opanci, pa mislim nešto će konkretno vanda ispasti iz toga. Zato što su, termini su bitni, ali mi, ja i Mirjana, recimo, shvatamo te taksonomske termine kao... Način komunikacije. Način komunikacije kao alatku. I sad,
baš smo juče pravili komparaciju, meni je palo na pamet. To je otprilike kao da pokušaš da ono seckaš gene, da splajsuješ ovaj, koristeći kamene alatke. A ja prosto... mislim da ja imam bolju, ovaj, bolju sliku za to. Zamislite da recimo na, na ovaj pisaćoj mašini pokušate da nađete nešto na internetu. Mail da pošaljete, taj fazon. Da. Dakle, shvatili smo... mnoge od tih vrsta ove, su istorijski nastale još pre našeg savremenog razumevanja evolucije. Dakle, i sam sistem, Karl Linne je formirao taj binominalni sistem, uopšte nomenklaturu tu ove, koje se koristi u biologiji dan danas, ali on je bio kreacionista. Dakle, to je bilo pre evolucionog razmišljanja uopšte. I sad, mi smatramo da kako nauka napreduje, moramo da izvršimo reviziju tih imena. Jel? I o čemu se radi? Zašto nam se ne sviđa Homo heidelbergensis? Zašto mislimo da to nije validan takson? Zato što kad kažeš Homo heidelbergensis, svi različito misle. Znači, da, ne te... znaš šta govoriš zapravo, ne znaš šta si definisao tim. Jer jednostavno neko... svako ima, ne, svako je pročito jedan članak, drugi članak, treći, da. Imam bum. Za nekog je Homo heidelbergensis rani neandertalac. Za nekog je iz istog perioda srednjeg pleistocena ne neandertalac. Da. Tako da kad termini loše komuniciraju, treba smisliti novi termin koji bi bio jasno definisan. Znaš i sam verovatno iz razgovora ono, na kafanskom nivou, koliko često dolazi do besmislene diskusije izgubljenog vremena kada ljudi razgovaraju, a jedan za jednu stvar misli da je jedno, a ovaj drugo. Da. Mi ono što želimo i što smatramo da je u duhu nauke jeste da definišemo nove termine. Čak i ako to znači da prekršimo neka pravila. I gledaj sad ovo, imamo situacije... Da, taj kod je rigidan. Imamo situacije gdje imamo vrstu bube koja je endemska za Sloveniju, koja je nazvana po Hitleru, Hitleri. I sad, čak su entomolozi pokušavali pred tom komisijom... 32. ja mislim. Da, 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 definisane. I onda su pokušavali pred tom komisijom, ono, ajde da promenimo ime. Kod ne dozvoljava da se promeni ime. Proto neću da mi se zove Bubo po Hitleru. I sad ima čak i ona, kako sam ja došao uopšte do saznanja o toj Hitler Bubi. Pa u dobe Jugoslavije, SFRJ, su štampane poštanske markice sa endemskim vrstama sa teritorije Srbije, gde čovečija ribica, sa teritorije Jugoslavije, da. I između ostalog i Hitler Buba. I onda kad su ih štampali, videli da piše Hitler, i onda su povukli čitavu seriju. I ta markica, filatelisti to znaju, je ono, redka cenjena, je, redka, da, baš zbog te... Znači, povučena serija, znaš, to da... Jeste, tako sam i saznao, ali ima bezbroj tih... Morali bismo nekog filatelistu da dovedemo ovdje. Ali nije samo to, nego da. Što ta buba, mislim, sad na pragu izumiranja, zato što i kolekcionari hitlerske memorabilije, love. Da oni to love. Sad, zamisli, sad... rigidan način imenovanja utiče na izumiranje vrste. Ti ubiješ vrstu. Strašno, jadna buba, nikome ništa nije skrivila. bukvalno. Strašno. Tako da eto, mislim, mi smatramo, tu smo zauzeli prilično hrabar onako stav. Bold and beautiful, što kažeš. Mnoge autoritete ćemo da izživciramo, ja sam ubeđen, znamo da... To je sasvim okej. Ali to je sasvim okej, to smo i hteli. Jedan od glavnih namera tog našeg rada... Kakvi ste imenom, punkeri, ono. Da, imenom nove vrste jeste da pokrenemo upravo diskusiju. Da. Zato što ako to ostane u tom nekom limbu, da kao, joj, žao ti da promeniš, pa to je definisao 1908. određeni lik, pa kako sam ja sad da to menjam? Kako ko si? Mi smo... Predrag Radović, Mirjana Roksanić, mi ćemo to da menjamo. Što da ne, igramo se. Znači, Ta nauka je, znaš, ono kao što monetarni sistem ne bi trebao da bude sopstveni organizam koji vlada nama, nego su tu pare i monetarni sistem da nama služi, isto tako i ta taksonomija. Da. Znači, ako budemo toliko legalistički orijentisani da ne dozvoljavamo te neke određene promjene, onda sama disciplina i naše poimanje evolucije pati. Zbog toga, zbog neke, znaš, ono, formalističke administrativne fore. Jer nemaš načina da pričaš o nekom fenomenu na način koji svako može da razume. Ako nemaš ime za taj fenomen,
koje je lako, da. Da ne moram da idem kao Kriša oko Kragujevca jedno 10 puta, pa onda da... To još jedno potvrđuje da su reči najmoćnije oružje na svetu. Yes. Jer oni koji kontroliše reči i njihovo značenje kontroliše ljude koji moraju da ih koriste. Slažem se. Yeah. Između oslog, da. I kako Homo Bodoensis? Ukratko, Homo Bodoensis bit će borba, ali mi smatramo pre svega da je Homo Bodoensis direktni predak modernog čoveka. To je njegov filogenetski značaj. Prosto kažem, na pravo mesto, na pravo vreme ima pravu anatomiju da bude. A kako je ime Homo Bodoensis? Prema fosilu Bodo. Dakle, nema nikakvu... Etiopije. Da. U pitanju je lokalna reka koja isušuje s vremena na vreme na lokalnom jeziku u toj oblasti Afar depresiji. Nema nikakve implikacije van toga. Dakle, Ne samo me zanima etimologija, ne znam. Da. Pododart. Eponim, bukvalno, ništa drugo. Kao i Heidelbergensis na kraju krajeva. Ali ono zbog čega je meni Heidelbergensis bio bez veze, teško bre izgovoriti. Mogu lakše reći Bodoensis. Dobro, ima Heidelbergensis. Ovo mi se jezik dosta. Ima i težih reči u nauci generalno, naš, posebno interdisciplinarno kad govorimo, tako da ne bih ja to navio kao ključni naslov. Ja i Mirjana u pet pokušaja u tri ubodemo, u dva ne ubodemo, kad kažemo. Ne, kad kažemo još i džene, ali treba to otkucati kako valja. Da. Dobro, i gde se nalazimo sada sa Homo Bodoensisom? I malo pre si počeo da pominješ, dakle, govorili smo o tim diferencijacijama, dakle, da ima dovoljno elemenata po kojim vidimo da se razlikuje i da može da se posmatra kao odvojena kategorija. Da. I to si malo pre počeo, pa smo onda skrenuli na problem imena, ono, Homo Bodoensis protiv Rodezije. Rodoensisa. Jednu stvar samo treba razumeti. U paleoantropologiji, u paleontologiji postoji taj običaj koji se nama ne dopada i postoji validni razlog zašto ta praksa nije okej. Okay. To je to oživljavanje starih taksona. Znači, kada je Rodezijensis definisan, on je definisan 1921. Kad su jedini poznati fosilni hominini bili neandertalac i Homo erectus. I sve to što je kasnije prikačeno za Homo rodezijensis i za Homo heidelbergensis, koji je 1908. definisan, to je značenje kasnije prikačeno na imena tih taksona. A značenja su brojna. Znači, mi imamo naš predlog vrste koji je vrlo jasno definisano šta je. Dakle, bez ikakvih dvoumljenja da li može biti ovo ili može biti ono. Dakle, nismo hteli to. Zato što nije bila ideja da stvaramo dodatnu pometnju, nego naš predlog je sastoji se iz nekoliko ono bullet points. Jedna od glavnih, a to vidjet ćemo da li će ljudi ukačiti, jeste da mi smatramo da treba prestati, da treba da se prekine sa upotrebom termina Homo heidelbergensis i Homo rodeziensis. Nikako ne smatramo da Homo bodoensis treba da i dalje ostane u upotrebi, a da se koriste i heidelbergensis i rodeziensis. Dakle, ako prihvatiš bodoensisa, brišemo Homo heidelbergensis i rodeziensis. To je naša ideja. Dakle, ne može da... Ali on ih ne zamenjuje, nego on je određena grupa. Precizno definisana. Precizno definisana. I on ima svoje značenje. Sad mi možemo da kažemo, ok, našli smo sad Homo bodoensisa u Evropi, našli smo ga u Aziji, ali on je originalno afrički fenomen koji se, znači, proširio u Evropu, u nekom momentu proširio u Aziju. Teorijski. Znači, to sad sve treba dokazati. I ono što je isto jako važno u celoj priči, u paleoantropologiji postoje običaj, pošto to je vrlo kompetitivna nauka kao oblast, svaki novi... Kao i svaka. Pa ovo posebno. Ovo je testosteron filter. Svaki fosil koji se otkrije je maltene kačeno je novo ime na njega. Kao gotovo jako često. Imaš bezbroj tih taksona koji nikad nisu ušli u upotrebu. I sad šta se može desiti sa bodoenzisom? Može jednostavno da ne uđe u upotrebu, da se ne svidi ljudima, ok, mi smo pokušali, dali smo predlog. A može i na kraju krajeva sve počiva na tome da li termin ulazi u život u naučnoj zajednici. Možda mi ne možemo formalno prema tim pravilima zoološke nomenklature da ukinemo
ni Heidelbergenzisa, ni Rodezijenzisa. Ali ako ljudi prestanu da koriste taj termin, koji je baš ono nebulozno definisan, ne znaš šta misliš, čemu onda termin naučni ako niko ne zna na šta se konkretno misli. Samo ako se prestane sa upotrebom tih termina i neko bude koristio Bodoenzisa, mi smo onda uspeli u cijeli priči. Znači, mi ne koriste Bodoenzisa? Mislim, pa čini mi se da se koristi. Ono. Pa zvanični datum publikacije je februar 2022. Da, znači, tad je izašao broj u kome, tako da je to sveže i bit će živa diskusija. Ovo mi jedva čekamo. Da. Ali dobro, vi ste došli do tog naziva dosta ranije, mislim, ja sam članak video fazon od pre godinu dana. Ne, u oktobru. U oktobru. Da, ima se. Mislim, ima proces da se nešto izašlo online i onda posle toga tekst. To je ta praksa publikacije. Da, oni često publikuju rad ranije, da. Pa tek onda dobije svoj formalni datum i broj u issue, dakle u koji se uključi. Dakle, on mora pravno, formalno da bude objavljen. E, oni, pa onda... Ne, oni to vole da bi što pre izbacili, koliko sam ja shvatio. Da, yes. Jednostavno da imaju što pre. Ali sada ide, mi smo dobili dva odgovora od kolega koji su kritike. I sad mi... Zvanične kritike ili na Twitteru napisali? To smo ignorisali. To je apsurdno. Mislim, ja se svađam sa kolegama na Twitteru. Mislim, pa dobro, to nije mjesto za naučni diskurs. Ja smatram. Može, ali ako su pristojne, ali mislim, kad neko tako... Jeste, kako ste komentare dobijali? Pa razne. Mislim, neki su, konačno mi je jasno šta se dešava u srednjem pleistocenu. Dosta mojih kolega rekla, taman sam napravila sva predavanja. Sad moram za evoluciju, sad moram ponovo. I takve stvari, ali u suštini nisu bili pretjerano negativni, bilo naravno i negativni komentara. Ono što je važno, što je sad ta dva komentara koje su formalno uložena u Evolutionary Anthropology, će biti objavljena sa našim odgovorom na te komentare i to će verovatno ići za jedno mjesec dana od danas i tako. Mislim, inicijalno to je bila naša ideja. Mi smo želi da pokrenemo diskusiju. Da to ne stoji više. I ko su ključni autoriteti koji moraju da odgovore? I koje očekujete? Koga to najviše čekate? Ne, znamo ko je već dao odgovor. Ko je dao odgovor? Nećemo sad da kažemo napred. Čućete. Ali taj sam koncept autoriteta. Jel taj ko je dao odgovor, to bi ono što rekao Beli, aha, okej. Bili. Pa ne, pretpostavljam da reviewer nije, nego ovo mislim da je odgovor dao jednog Twitteraša. Jedan od Twitterata. Da. Mislim, ali sve je to okej. Okay. Samo se razumemo, kad govorimo o Twitterašu, ne govorimo o nekom random Twitterašu, ne govorimo o naučniku. Vrlo, da. Vrlo važan, self-important, vrlo važan. Kako bih rekla. A kako ovako u naučnoj zajednici za sada dobijate povratne informacije? Ljudi su, ako im ne treba još uvek, ne izjašnjavaju se. Znači ono što Chris zove silent majority verovatno je okej sa time, ali da će tek početi da se koristi kada mora da prođe neko vreme, ljudi moraju da razmisle o tome šta su implikacije. Jer čak i neke stvari koje smo mi napisali u članku inicijalno su bile toliko kompleksne da su nam reviewers rekli da je to potpuno pogrešno. U stvari nije bilo pogrešno ono što smo mi mislili, nego onako kako je napisano pa interpretirano. Mm-hmm. Jer i onda morate budete mnogo precizniji. Znači, treba stvarno nekom da treba to da bi hteo da se uloži toliko da ukapira šta stačno iza svega toga stoji i onda će to početi. Ja samo polako. Da, to je ta priroda. Mi se vraćamo na važnost terminologije i jasnoće komunikacije u nauci. Da, pa to je ta priroda denotativnog jezika, znači da on mora da bude potpuno jasan i nedvosmislen. To je kako smo mi radili te vežbe. Teži se ka tome. Da, uzmeš 30 ljudi u prostoriji i daš svima jedan isti tekst. Mm-hmm. I onda kada ga pročitaju, pitaš i kako ste ga razumeli. I onda kad shvatiš koliko drugačije ljudi razumeju najjednostavnije stvari, koje na izgled deluju da se podrazumevaju, a u stvari se ne podrazumevaju, onda vidiš suprotnosti u
i različita mišljenja i tumačenja, što znači da negde jezik mora se prilagodi tome, da bude takav da nema nikakve dodatne konotacije osim one jedne koje si pa želi. Ja mislim, ajde, nećemo da idemo u istoriju umetnosti, ali recimo likovno delo gde umetnik ima ideju da neku ideju plasira tim umetničkim delom, mora jasno da komunicira. I to ali je to je drugačije. Umetnost i nauka se tu razlikuju. Umetnički jezik je ozbiljno konotativan. Dakle, ta slika, ta reč, ta izraz, šta god daje, se kreće u svim smerovima i ima spektar značenja. Jel' tako? Dok s druge strane ovaj denotativan nema, on ima vrlo usmereno i jasno. Jeste, jeste, ali samo hoću da kažem da ovaj, i to... Ali ne odemo predaleko u ovo. Nećemo. Digresijom, pošto da, ako i, meni kao lajku, kao konzumentu, ako mi treba detaljno objašnjenje šta je ta plava površina na platnu, ovaj, meni to dobro ne komunicira. Mislim, sa aspekta... E sad okay, zavisi. Ok, možda sam ja tu malo više naučnik, ali eto, tako ja to... A sad, različite tumačenja, onda estetika recepcije i kako se prima i to je sve drugačije. To je drugačije od naučnog jezika sasvim. Okay. Tako da se mi vratimo na ovaj... Loš primjer. Na ovaj naučni deo. Ovaj, to vas smešta sada u centar jedne diskusije koja bi trebalo da napravi nekakve značajne pomake, potencijalno implicira promene u drugim sferama i drugim oblastima ukoliko se ovde pokrene kao nekakav domino efekat. Pa, mislim, sada se ono što je zanimljivo recimo u 21. veku u odnosu na prethodne vekove istraživanja je što se sad otvara jako veliki broj područja koje ranije nisu istraživana za paleoantropologiju. I ove, ono što se mi stvarno nadamo je da će oni ukapirati vrednost zaista nekolonijalne antropologije. Znači, vrednost antropologije koja se bazira na bliskoj i intelektualno, kako bih ja to rekla, balansiranoj saradnji između lokalnih i stručnjaka iz bilo dakle. Na kraju, sve ovo je istorija ljudi, mi smo svi Afrikanci, prema tome big deal, nije bitno ko radi. Ali važno je da se taj neki, oni pričaju o tom da i povećanju diverziteta u nauci i tako dalje. To je za sad još uvek samo onako jedno mrtvo slovo na papiru, to su one proklamacije ideološke i tako dalje. Jer zapravo se ne daje ista težina mišljenju nekog stručnjaka iz, ne znam, Harvarda ili Max Plancka ili ne znam, ne? Ili nekoga iz Jemena, na primjer. Iz Jemena, ne daj Bože, mislim... Čak i ako ima sjajnu ideju i sjajne... Čitao sam neke članke bio da je Jemen sad jedna vrlo zanimljiva teritorija da zbog dugogodišnjih sukoba i svega... Svašta to nešto nije istraženo, a vrlo zanimljivo podneblje. I da, fakat, bilo je nekih zanimljivih stvari tamo, ali mislim, recimo, sve što je rađeno u Saudijskoj Arabiji je isključivo radio engleski tim. Da. Mislim, neću da kritikujem razne kolege, mislim, i oni stvarno pokušavaju nešto da urade, verovatno, ali je sistem takav da kada publikujete, da treba tu da postoji, Kinezima je, recimo, koji su jako velika sila, ako hoćete, i koji imaju jako puno naučnika prve klase, je bilo donedavno nemoguće da objavljuju internacionalni journals ako nemaju nekog koji ima englesko ime, da im, i to poznato englesko ime, da daje to. Da im da legitimitet. Sve ono što su oni, recimo, mi imamo lokalitet koji je 2,1 milion godina star. Arheološki. A kao, nemo se to. To su oni nešto izmislili. To su oni nešto pogrešili. Da. To su, Kinezi su nacionalisti, oni to hoće da je sve kod njih najstarije. Ne može. Im postoji lokalitet u Južnoj Rusiji, odnosno na Crnom moru praktično, sastavu Rusije i Ukrajine, whatever it is, koji je najstariji lokalitet izvan Afrike. Arheološki. Alatke. Dakle. Jako dobro određen, sve tačno. On nije objavljen u Nature. On je objavljen u Quaternary International. Ja sam sasvim slučajno na njega naletao. Isto. Znači, apsurdna situacija, mnoge moje kolege. Znači, da je to neko radio, to su radili Rusi, Ukrajinci, još, ne znam, možda Gruzici neki i tako dalje.
Znači, to je neka ekipa koja nije ono sa Cambridge-a, nije sa Harvard-a, nije iz Max Planck-a, nemaju imena koja su prepoznatljiva ili iz Britanskog muzeja i tako dalje. I onda oni automatski ne dobiju taj legitimitet ili čak ni ne pokušavaju, pošto mi smo pokušavali sa par članaka da uđemo u Science i Nature. I ono kao za članak koji je stvarno key, oni kao pa neće to biti, da, to je regionalnog interesa za Balkan, nije to od interesa za celu nauku. I takve stvari. Tako da mislim, dok jednostavno u nekom momentu ne probijete tu barijeru i ne počnu stvarno ozbiljno da posmatraju ljude iz Jemena ili iz Sudana ili Srbije ili da. Ne znam, nije bitno. Mislim da ti ljudi nešto znaju. Kako li je sa Egipćanima? Kako li je sa Egipćanima? Pa oni su se malo izborili da postoje, ali još uvek su, mislim, veliki broj stvari se publikuje isključivo u tom nekom. Oni imaju već stotine godina kolonijalne arheologije tamo, tako da, da. Nešto su čak možda uspeli da urade zbog toga što su postavili neke svoje ljude, da jednostavno svi moraju njih da uključe. Čak i meni čudno, to sam ja primetio čitajući literaturu, jel te detaljno, kako nekako prava na istraživanje određenih prostora od strane određenih naučnika iz određenih zemalja pripada Berkeley. Upravo ljudima čije su to kolonije bile donedavno. Što je baš onako kao scary u cijeloj priči. Kao, nije scary, to je logika. To je dobro, jeste, ali kao čovjek bi očekivao da se to kao menja. Da. Ne, da. Ne menja se, to se menja samo na papiru. Da. Zato mi moramo da se bijemo da se to promeni. I želim vam svu sreću u tome. Da, da. Hvala. Samo sam hteo još jednu stvar za kraj koja mi je ostala nejasna, a to je, nije mi baš jasna razlika između ovog Heidelbergensisa i Rhodesiensisa tog. Mislim, pošto ukoliko bude taj Humboldtensis i ukoliko ova dva treba da se izbrišu, to znači da su ova dva ista? Ne. Ne, Heidelbergensis treba se izbriše zato što je to neandertalac. Znači, zato što je nejasan koliko sam razumeo u tumačenju. To ime nema potrebe za tim imenom zato što su svi ti primerci pripadaju Homo neandertalensisu. Ok. Oni koji nemaju tragove, znači nemaju karakteristike neandertalca, mogu da budu Homo bodoensis. Ok. A u Africi Rhodesiensis je nepotreban zato što je Bodoensis predstavlja tu afričku varijantu. Bodoensis i Neandertalensis se razlikuju, a Heidelbergensis i Rhodesiensis ne treba da postoje, pošto komplikuju stvar. S tim što, da bi bilo jasno. Imaš Homo Heidelbergensis sensu stricto i sensu lato. Sensu stricto su samo evropski faktički, koji kao imaju neandertalske karakteristike, a sensu lato su širi, koji obuhvataju i afričke, evropske, možda i azijske. Znači, upravo si u tom smislu što si rekao da termin nije jasan. Jeste, Homo heidelbergensis nije jasan kada se kaže. Ali ako je sam holotipski primjerak, Maurer, neandertalac, što niz karakteristika pokazuje da verovatno jeste, to prema onim pravilima postaje junior sinonim Homo neandertalensisa i samim tim nevalidna vrsta. Tako okay. da... Komplikovanije okay. nego što izgleda. Da, posebno kada se uplete ta terminologija, kao da se cijela stvar nije dovoljno komplikovana sama po sebi. Yes. Naravno. Između ostalog. Ništa, znam da ste strašno zauzeti i da vas čeka dalje istraživanje, dalje putovanje. Tako da hvala vam puno na vremenu i da što smo najzad uspeli da se nađemo i na strpljenju, na dobroj volji. Hvala tebi na pozivu. Da pojasnite sve ovo. Drago mi da smo se upoznali, veliko mi zadovoljstvo i želim vam svaki uspeh u budućem radu. Pre svega sa Homo bodoensisom čekamo reakcije na njega. I pravda za neandertalca. I pravda za neandertalca. To je to. Hvala puno. Doviđaj. Zdravo. Ćao. Hmm.